Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš Tutora podcast. Ja sam Goran Manasijević. Pre nego što vam najavim gosta, htio bih da vam kažem da je naš kurs engleskog jezika putem Memo tehnika i Mapa uma gotov. Koga interesuje, možete pogledati na našem YouTube kanalu animirane videe koji pokazuju kako izgleda naš kurs engleskog jezika, koji nije svakidašnji. Ukoliko želite da nas kontaktirate, možete putem maila koji vidite ovde ili na našoj Instagram stranici putem poruka da nas kontaktirate. Tako da, eto, ne bih da dužim, svakako pogledajte kome je to potrebno, neka nas kontaktira i da sazna uslove kako funkcioniše taj naš kurs engleskog jezika. A sada da vam predstavim našeg današnjeg gosta. Naš današnji gost je... Gde si, čovjek, strađi? Ćao. Dobro. A? Dobro. Koliko dugo nisi nosio slušalice? Pa znaš šta, bavim se i snimanjem i voice-overa, tako da od juče. Vidio sam na TikToku, da. Vidio ovako, ja sam tebe prekrstio. Ja sam bio Filip, kako se ne znam? Ugrinović, Jedan se čuo sa svojim drugarom iz vrtića, koji je naš zajednički prijatelj, drugar, Sveta Stefanović. Da, on je živio ovde, tako je. Tako je ovde u Sarajevskoj, da, u Miloša Podsrca. I, i on kaže, samo da ti ispravim da se ne zajebeš, nije Ugrinović, nije otvorena vrata. Brate, znaš koliko se puta desilo kao, ja Ugrinović kao otvorena vrata? Ne. I nije Filip kao Goran iz Tutorapa, nije, brate. A šta ćeš? Reci mi, kako se zove, dakle to prezime? Inače, interesantno, i Sveta me, dok smo radili zajedno na radiju, stalno iz zajebancije zvao Ugrinović. Sveta je bio taj. Mislim, ja sam Svetu zvao Mihajlo, nemam pojma zašto. U stvari znam zašto. Zato što ima u Lanju na zvezde ona priča, odnosno rečenica, Mihajlo, ti si tako romantičan, a Sveta, znaš, u programu je takav, i onda sam ga zvao Mihajlo. Mislim, nema veze. Ali čekaj, jeste vi nešto zajedno došli na nacije? Ne, on je bio na takmičenju nekom. To znam. Da. Ja sam za to vreme radio na ESU, bili smo baš konkurencija zapravo. Aha. I onda je Maja, vlasnica radija, zvala da dođem da vodim jutarnji. Sveta je tad vodio dnevni program. On je kasnije počeo jutarnji. Ali on nije pobednik. On je valjda bio drugi, jer Lođe je bio pobednik. Tako je, da. Ne znam, nisam bio tad u... Ne, on nije bio pobednik, znam da smo se tad, mislim, nismo mi nešto ono sad najbolji ortaci, ali se stvarno dugo znao. Mislim da je to ono van porodice, najduže poznanstvo i druženje još od detinjstva, ali dobro, bit će mi i on gost. Obavezno, zato što, ja mislim da će ti biti super gost, zato što je Sveta takav tip, on je ono na radiju što jeste, stvarno on jeste takav momak, ali opet i čovjek koji se bavi muzikom i to krajnje alternativnom muzikom i mislim da će ljudima biti totalni trivio to spoje. Da, još je kuvar po zanimanju. Da, još je kuvar, da, i to od... Mi smo učestvovali zajedno na nekim takmičenjima u pravljenju riblje čorbe. Aha, da. I na jedan način na koji se pravi riblja čorba, Sveta zna. Sveta objašnjava, ne treba to tako, to treba ovako, i napravi Sveta riblju čorbu da padneš na dupe. Da. Tako da, Sveta je jedan veliki car. On je stvarno, stvarno veliki car, ali dobro, da. Mislim, već je u planu, samo što je on otišao na godišnji, tebe sam kupio pre. Dobro. Ja godišnji sam sebi pravim, tako da. Tako da sam odlučio njega definitivno kad se vratim, sad neću da kažem, pošto pravio sam letnju pauzu, pa sad da ne pričamo kad je snimano i šta, ali nema veze. Znači, Ugrinović. Tako je. Odakle to prezime, čoče? To je baš... Odatle. Znaš šta, ja sam verovatno nekim poreklom i po Ugrinovićima, po majci jesam, delom iz Crne Gore, ali verovatno sam nekim delom od Ugrinovića. Mislim, mnogo generacija unazad su moji bili u Kraljevu. Baš mnogo. Tako da ja negde verujem da je poreklo kraljevačko. Međutim, u jednom trenutku u srednjoj školi meni dođe logika kao predmet i profesorka logike je onako malo prostodušna žena, i dalje živa, hvala Bogu, ona išla od osobe do osobe i stalno govorila nešto po prezimenima i sve ostalo. Tipa, imali smo dve sestre bliznakinje, Ljubicu i Višnju Bulatović, u što sam ih sad otkrio, nema veze. I jedna je bila Bucka, jedna je bila Mršavija. Interesantno, danas je drugačije, ali nema veze. I kaže ta profesorka njima kao, ti si ovu drugu, sam ona tako pričala, ti si ovu drugu ugušila u stomaku. Znaš, i stalno imala tako neke seljačke fore. I meni, kad je došao do Ugrinović, pošto sam među poslednjim u dnevniku, kaže, Ugrinović, prizrenac.
Rekao, zašto Prizren? Vi ste ste iz Prizrena. Rekao, dobro, rade, ne znam. Ne znam ovaj, da li jesam. Si ti tako da istražuješ malo. Da, da, i onda kao stvarno postoje neki Ugrenovići u Prizrenu, postoje neki Ugrenovići u Hercegovini, odakle je bio taj Ugren, ne Ugren, nego Ugren, e to, to već nisam uspio da skontam. Dobro, da. Dobro. Znači, od svuda. Pa dobro, to i jeste, znaš, ono, i ja sam iz nekog Bujanovca, ono, neka moja, mislim ne neka, nego znam, moja čukumbaba je došla za Beograd i onda aha, kao, eto. A onda se ja kao kurčim da sam neko 605. Koleno beogradsko, kao i... No, dobro, šta ali sad? Svi smo došli iz nekog sela, kako nema to. Kažem, pa mislim, pazi, ovi moji, znači, mamina strana po ocu je baš mnogo, mamina strana po mami je baš ono više generacija ovaj u Kraljevu, Kovačević, Jovanović, nemam pojma. Tatina generacija po ocu su isto iz Kraljeva. Ove, imali su tu neko selo Bukovica gde su imali neke vikindice, nešto, nemam pojma. Tatina po mami su iz sela Vrba, pored Kraljeva. To je ono neka, mislim, nije neka, nego je to stvarno ono velika ono oficirska porodica. Ovaj, deda mi je bio i u Kraljevoj vojsci i sve ostalo. A po mami otac je iz Crne Gore. Znaš, isto su bili ovaj, tu između rata u službi kralju, pa su posle rata živjeli u Americi, to se već znamo zašto, ali nema veze. Znaš, tako da sam stvarno sa svih strana. Ovaj, a vidiš, možda odatle vučeš neku liniju bunta. Da, jer moguće. Meni nekako stand-up deluje kao vid, ali čekaj, ja se slažeš da je stand-up neki vid bunta? Pa može i ne mora. Ne mora, a? Može i ne mora. Znaš, pa mislim, zavisi šta. Zavisi šta pri... Ako pri... Meni se ono prvi one-man show zove Filipike, stvarno, znaš, Filipike su govore usmereni protiv, jel, nekog. I onda to lepa igra reči bila. I stvarno jeste neki moj bunt protiv nekih stvari koji mene nerviraju, znaš, ali... ali ne nužno. Imam ja tu i neke priče koje su samo, eto, meni smešne zato što su smešne. Meni znaš, je samo meni. Pa, da. ali, znaš šta, mislim, mnogo ljudi ovaj, i komičare i evo, ovaj, naročito nas koji radimo kod Ivana, pa i Ivana samog, posmatra kao neke društvene aktiviste i nešto. Mislim, svako je aktivista u nekom svom malom okruženju i za nešto ovaj, što ga stvarno zanima, ali mi nismo, prvo nismo politi... Mislim, ja, evo, govorim u svoje ime, nisam nikakav političar, nisam nikakav politički aktivista, nisam nikakav buntovnik, osim u nekim stvarima koje me baš ono ekstremno nerviraju, da. Pa onda kao ću da iskoristim svoj taj koliki god medijski prostor da eto možda to nešto izbacim iz sebe. Pa ne, dobro, znaš kako, ovaj, ne znam, ja mislim da svaki čovjek po nekom svom, pa mislim svojih prostora, po nekom tom mentalitetu je prirodan bunt. Samo je pitanje koliko ga ti bocneš sa tim što ga nešto iznervira. Baš to što si ti rekao, znaš. Jeste. Znaš, svi pitaju kao zašto se ti uopšte ne sad samo uvezano za podcast, nego generalno ja u društvu ne volim da pričam o veri i o politici, zato što mislim da ne nešto na što ne znači, mogu da utičem. Znači ti je vera bivša, pa kao. Ovaj. A politiku ne čitaš, pa kao. Da. Ovaj, ali generalno, znaš, kao nešto na što ja ne mogu da utičem, u smislu konkretno. Mm-hmm. Znači, ono sad uzmem ovu čašu, pomerim je, ili u našem odnosu ja sad nešto tebi kažem ili imam neki uticaj na tebe, ne mogu to da promenim. Znači, druga stvar što je moja neka filozofija cele priče jeste daj da ja pokušam da promenim ljude oko sebe. Znaš, i zato ma meni ti se, pusti ljude okolo, to ćeš, znaš. Pa dobro, ali... To je najlakše, znaš, oni će se sami promeniti kad se ti promeniš. Pa i to je tačno, znaš, i to sam shvatio isto i kada sam dobio dete. Mm-hmm. Znaš, ako hoćeš da kvalitetno vaspitaš dete, prvo moraš sebe da promeniš. I ako hoćeš, jer ja, evo, ne znam, opsujem. Kaže, me jebi ga, čuš nju, ona ponavlja. Da, znaš, da. Kao, dete ti psuje, pa ako ti psuješ, čove, i tvoje dete, znaš, to su neke male stvari. Ali dobro. E, šta sad ti kažem, ono za bunt, da, tu si mi čakčao. Ove, da, mentalitet je krajnje drugačiji. Znaš, ono, hiljadu puta čujem u javnom prostoru kao mi Srbi smo ovakvi, onakvi, aha, Balkanci, fuj, ovo, ono, bla, bla. I treba da težimo nekom ponašanju kulturnom, pristojnom, kao što je u Evropi. I onda odeš, znaš, u Italiju, sad sam proveo ono, prvi deo godišnjeg odmora na Siciliji, odeš u Italiju, pa odeš u Španiju, pa odeš u Grčku, pa odeš u Lisabon i vidiš zaista da su svi ti ljudi po mentalitetu jako slični nama. Znači, ima nekih malih razlika, ali u suštini to je to. To je to. To je ono što je pričao profesor u filmu o filmu ovaj, o La Casa de Papel. Kaže, ova serija nikad ne bi uspela da je bila nemačka. Zato što nema tu strast, nema tu energiju koju imaju Španci. To isto imamo i mi, svi ovde sa Balkana, nebitno Srbi, Bugari ovaj, i tako dalje. Ali stvarno ta strast, ta energija je nešto što je meni baš prija. Znaš, kada odem ono, u Nemačku i osetim tu neku njihovu hladnoću,
nije mi toliko lepo kao kada odem u Italiju. I ja verujem isto i Nemcima kad dođu ovdje da su upoznali šta rade ovi ljudi, a da im je super u Danskoj, ne znam. Znaš, mislim, ali, znaš, negde je tako. Ovdje. Ne, ja se slažem sa tom i ja, meni kad neko to pomene tu priču, ja se uvijek setim lepo gore i mandu i viljušku. Aha. Znaš, uvijek se setim te neke priče, ja sam isto dosta proputovo i definitivno smatram da balkanski narod je, ne samo Srbija, nego generalno balkanski narodi su veoma kulturan narod, pristojan narod i ne mislim sad zato što smo to mi, nego zato što sam stvarno video kakvi su Englezi. Naprimjer, ja sam veliku povezanost... Bio si na Zakintosu, znači. ne mislim to, nego sam baš doživio neke neprijatnosti u Londonu, u Liverpoolu i tako dalje, koje naprimjer, ti nikad ne bi doživio kod nas. Takođe, ne mogu da razumem neke stvari o kojoj si ti isto sad rekao o nekoj hladnoći. Sećam se, bili smo na trci Formule 1 u Monte Carlo, nas su Francuzi dovezli do aerodroma, izbacili nam kofere i taj kombi je otišao. Niko nije došao da vidi da li smo mi se čekirali, da li smo ušli, znaš, a ti ćeš od nas to gostoprimstvo dobiti, u smislu da ću sačekati da vidim da li je tvoj avion stvarno odleteo. Evo, braća iz Tera Travela kako god me voze Budimpešta, te mi što pet puta okreću, ono, da vidi da li sam živ uopšte, pa jeste. Da, tako da kažem ti, meni je to, ja se potpuno slažem sa tobom i ne mislim da smo mi nekultura narod, samo što mi nekako, kad živimo ovde, pravimo neke visoke standarde za sebe i to je meni potpuno okej, kao, znaš, ono, nema napretka ako ne postaviš visoke ciljeve. Mislim, znaš šta, mene, na primjer, užasava kad vidim zastakljenu terasu. Ja sam upozorio, to stvarno samo na Balkanu. To nigde ne može... Znači, šta, ajde, okej, nekak ti možda treba prostor, pa kao dete, pa znaš, kao, mogu ja to nekako da razumem, ali to je odvratno. Znaš, i gde god da odeš, ljudi čuvaju bre svoju stambenu jedinicu, ovde vidiš to zastakljeno sranje. Znači, to me užasava. Evo, sad su prodali stan u kom sam živeo. Prvo što će da radi novi vlasnik je da zastakli terasu. Reku, seljačina jedna, znaš, mislim. To me stvarno nervira. Ali, svi ono sad imaju drugare, drugarice koji su ili radili kao stewardese. Negde mogu, znaš, ono, da nađu tu osobu. Evo, pitajte, kao, prošli ste ceo svet, znate sve ljude. Jesmo stvarno najgori, kao, jel stvarno je to što ne, se priča za Balkance, mislim, stvarno nije tako. Nije. Znaš, objektivno staviš na papir. Najgori su Indici. A stvarno staviš na papir i nije, brate, tako. Nije tako, ono, znači, nema potrebe da se tako mrzimo. Da mrzimo sebe i da mrzimo najbliže, nije tako. Fascinantno mi je, i mnogo sam oduševljen time kad sam dobio taj podatak o tebi, tačnije saznao. Uje, čekaj, to... sad me zanima šta te oduševio. Nije ništa, nije, veoma je pozitivno. Ja sam baš krio to. Ali sad ne znam, koliko je star podatak, pa ne znam, da nemaš položenu vožnju i da koristiš gradski prevoz. Da. Evo, veliki aplauz za tebe. Ja sam auto, na primjer, kupio tek kad sam se oženio. I mogu da razumem, i to i tebi kažem, mislim da će ti to biti potrebno onog trenutka kad dobiješ dete, jer bez automobila, mislim, klackati se prevozom sa detetom je poprilično nezgodno, ali ti hoću reći, nije, znaš, ima ljudi koji stvarno ne mogu pa moraju, ali, eto, mislim da ti nisi u takvoj situaciji. I mnogo je lako kada, sad sam se ja bacio na moju priču, naprimjer, meni mnogo lakše zato što meni žena vozi. I onda kad smo nas dvoje zajedno koji vozimo i put na more i sve ti neki putevi, sve to nešto što može podeli se i da se pokupi klinka i ne znam šta, ali dobro. Tako. Ali da se vratimo na ono što mi je suština, jeste što si potpuno u pravu. Gledao sam taj neki intervju, mislim da je audio. Dresa dvojka. Tako je, da. Gde si bukvalno voditelj je bukvalno ono nasrto da tebe da kažeš da, treba mi auto, ne treba ti auto, i dao si jasne parametre i stvarno vratio si mu neko vreme. Jer se ja sećam i kada su bili oni narandžasti aparati u koji imaš kao, dobiješ kartu koju kupiš, koja je, ne znam... Apantličara. Tako je, koju prevrneš i onda ono tik-tik otkuca datum kad si bio. Sećam se i švercovanja, sećam se i privatnih autobusa i onih likova konduktera koji idu po privatnim autobusima i bambus autobusi koji su bili ono poznata 26-ica. Kako je veš išlo ono, poklon braće Šarić, braće Šarac Beograđanima. Tako je nešto bilo na onim autobusima, da se. Tako da si me vratio u neko vreme i volao bi, eto, možda je to i neki dobar prelaz da pričamo malo o tome trenutku i preskočili smo taj deo Kraljeva, ali me baš interesuje taj prelazni period iz jednog manjeg grada u jedan baš veći grad. Pa mislim, čekaj, prvo ti objasnimo, znači nisu svi slušali šta sam rekao na 10 dvojici. Rekao sam ono zbog čega sam mislio će mnogo ljudi satanizovati, da gradski prevoz u Beogradu ne funkcioniše loše.
Da, da, da. Naš, da, to jeste bila tvoja poruka, da. I sada 202 je takav radio gde ti dok pričaš non-stop stižu SMS i Viber poruke i onda vidiš odmah feedback ljudi koji su jako skloni da kritikuju gosta. Mislim, ako imaš potrebu da nešto šalješ, redko kad ćeš poslati pohvalu, obično je to kuđenje. I stvarno je bilo mnogo pozitivnih komentara. Šta sam ja rekao? Rekao sam da, okej, ima mnogo GSP autobusa koji smrde, ima mnogo onih koji se pokvare u toku vožnje, ali ih ima 2000 na ulici svaki dan. I vest je kad se pokvare 2 ili 3. Mislim, ajde da gledamo od 2000 automobila koliko je u da. Dobrom stanju. Stanju. Mi svi plaćamo taj GSP i treba da težimo da bude bolji i može mnogo bolje da bude, ali opet to, gde god da sam bio, u gradovima koji nemaju metro, znači metro je naravno neophodan, ali gde god da sam bio i gde sam čekao taj gradski vid prevoza, znači tramvaj, autobus i slično, mnogo je to bolje ovde. Lisabon, na primjer, ide ti autobus od Lisabona do Belema, koji je kao od Beograda do Mirjeva, znači ide ti na 15 minuta i ljudi čekaju i čeka se po 45 minuta. Ovde ti retko koji autobus čekaš duže od 10 minuta. Jest. I kad ga dočekaš, u 95% slučajeva ti uđeš u njega. Znaš, mislim, jasno je meni, naravno, auto je komfor. Ja sam živeo u Šumicama, radio na Bežanijskoj kosi i naravno da je to 10-15 minuta autom, a autobusom 45. Jasno mi je to. Ali opet, ja mislim da ovde ljudi idu ono, do prodavnice, neku malo veću nabavku, moraju da idu kolima, a peškim je prodavnica 200 metara. Mislim, zašto? Jeste ti lakše, ali daj čoveče, pokreni se malo, stvarno ne moraš svuda da ideš kolima. I ne znam baš ni koliko bi metro ovde toliko rešio, znaš, zato što ima super knjiga Vanje Bulića Zašto Bog nema auto, gde objašnjava da je auto zaista član porodice. I ti gde god da odeš, ono, van Balkana, auto je prevozno sredstvo, nešto tamo. Ovde udari lopta auto, ti trčiš na terasu i dereš se na dete, a auto ništa. Znaš, mislim... A opet ljudi... se sjetim ona iz pete brzine, radionica. A, šesta brzina. Šesta da. Brzina, ja peta brzina. I kada onaj mora papuče da obuči. Da. E, pa da. To je savršen prikaz mentaliteta. Imaš da. Nekoliko vrsta ljudi ka... i njihov odnos prema automobilu. Automobiliju, da. Znaš, ovaj lik, pa pazi ti to, ovaj lik što pravi kuću u autu. Da. Znaš, mislim, ljudi su stvarno odlepili. Ono. I stvarno, ono, svaka porodica, mislim, nije svaka daleko od toga, ali mnogo porodica, po BG-u sad ima po 3 automobila. I sad zamisliti šta je to sa parkingom, pa naravno da je haos. I sad čovjek, kao, ne znam, krene sa Voždovca do centra, zna da neće naći parking, ali ide kolima, i traži parking još pola sata, za to vreme bi 2 puta došao autobusom, plus ne bi platio sav taj parking. Jeste. Znaš, i ne bi morao da se brine kako će kuća kupiti. Znaš, mislim, ja iskreno, pošto ja živim u prigradskom naselju sad, trenutno već godinu i po dana, sam se preselio. Da, u Miloša Pocrca. Ne. Ovdje sam odrastao, ja na Voždovcu sam živeo, uzeli smo žene i ja stan, nije ni bitno, ali u svakom slučaju sad smo se preselili u Boleč. Stvarno, ljudi koji žive u tim prigradskim naseljima, njima je stvarno potreban automobil. Naravno. Kako se zove, zato što on mora da dođe i mnogo, velika je stvarno, ogromna je razlika u vremenu. Druga stvar, ja na primjer, kad sam živeo na Voždovcu, ja nisam koristio automobil. Ja ga koristim da odemo do ženinih u Boleč. Znači, to je vikend kada mi idemo negde i to je automobil. Stoji, ja se sećam i toga kad su nam obili auto, mi 3 dana nismo znali da su nam polupali stakla i uzeli neke patike iz auta. Znaš, mislim. Yes. Tako da, slažem se potpunosti s tobom i pritom što sam ja, na primjer, kad sam ovde kod mojih živeo i kad sam išao u srednju, ja sam išao dole ono na Dorčulu u Petar Drapšin, ja sam išao peške sve. Pa znaš, i nekako je meni to bilo tih nekih 25 minuta, pola sata, bre, relaksacija, bre, šetnja. Kako ne, bre. Znaš. Pa mislim, pazi, ja sam iz Kraljeva. Da. Mi smo tamo prelazili svakog dana po 15 minuta peške. I sad zamisli, evo, za ljude koji ne znaju, znači ovo se snima u Kneza Miloša, u Miloša Podsrca, znači tamo kod, blizu Mostarske petlje, jel? Znači, odavde do Ben Akibe, do kluba gde, jednog od kluba gde radim stand-up, treba 20 minuta peške, 25. 90% ljudi, ajde da se ne lažemo, odavde bi išlo kolima tamo. Tako je. Znaš, a u stvari to je tu. Ljudi bi otišli do Beograda na vodi kolima da bi se prošetali. Pa prošetaj si ideo tamo. Znaš, šta, to ide još 10 minuta. Ljudi su izgubili tu naviku šetanja. A stvarno, kao, Beograd je malo nezgodan za bajs. Ja obožavam bajs, ali ne mogu baš da ga vozim po starom delu grada. Ali da šetaš malo možeš. Znaš, mislim, to je stvarno za 20 minuta da pališ auto. Nema nikakve... Ako je ciča zima, nešto mogu... Ako ideš sa detetom, mogu nešto da razumiju. Ali u redovnim okolnostima, zašto bi, prijatelju? Primetio sam još da voliš kišu. To je još jedna stvar koja nas... Pa ne, da voliš da šetaš po snegu, po kiši. Ma ne. Mislim, ne. Ja volim da šetam mnogo, znaš. I bez obzira na to da li je sneg ili kiša,
Ove, volim, da, da. Najviše volim ovo vreme. Ja bih celog života bio ovako u šorcu i planirao more. Znači, samo to, samo to. Znači, onda smo totalno suprotno šalim se. Olman ti voli kišu, Olman ti je taj koji voli to. Ne, zato što sam ja uvijek volio sa kumom mojim da ono, padne kiša i nema žive dušu ovaj, na ulici. Mm-hmm. I nas dvojice kabanice, dobre čizme i pa. Šetamo i pričamo i... Znaš šta si možda čuo, zato što to mene svi drugari zajebavaju za to. Ja, na primjer, prezirem kišu kao izgovor. Jer je kiša najgluplji izgovor za bilo šta. Tipa ti i ja se dogovorimo da idemo večeras na pivo, u 9. I ti mi u 8:30 kažeš, e, brate, pada kiša. Kiša. Da. I ja sam u pozornu, pa šta? Brate, nećemo se imamo napad, sećemo kafiću. Znaš, treba, uzmeš kišo, bre. Znaš, pa sada ovo vesti na portalima, sprema se neviđeno, ne, bre. Paš će kiša, brate. Paš će, šta je kiša? Kiša je voda, brate. Da. Znaš, kao šta je problem što pada kiša? Okej, devojka se, ne znam, isfenirala, sredila za neki gale izlazak, pa je možda problem. Znaš, šta je, bre, problem? Znaš, e, u tom smislu, nemam problem za kišu i to si vjerovatno čuo. To, da moguće. I jako često ja imam taj problem. Znaš, kao dogovori se nas... Sedmoro da izađe, idemo u kafanu uveče i pada kiša i troje otkaže. Pa dobro što ste otkazali, kao mislim. Jeste, pa ima dobro. Kafanu u kojima izlazimo, a da stvarno prokišnjava, ali nisu baš sve tako. Da. Dobro, ništa, ajde da se vratimo onda da vidimo kafane koje si obilazio kad si došao u Beograd. Pa dobro, to je uvijek bilo. I koja godina bila? Sedma. Sedma, aha. To je bio Korčagin i dan danas je Korčagin. Mislim, umeđu vremenu se ispostavilo da je vlasnik Korčagina, danas već suprug moje drugarice sa fakulteta. Aha. I jedan od najboljih drugara mog drugara sa fakulteta. Baš stice okolnosti neki takav bio. I Korčagin je ono tu godinama. A kad sam došao u BG, postojala je kafana Kučika Radeta. Ja ne znam da se sećaš, mada ako si iz ovog kraja, verovatno se sećaš. Gde se samo posveti me? Bila je uklete žute kuće. Znači, ja ne, mislim, zamislim dođe stranac i kao, gde izlazite Kučika Radeta? Gde je to kod žute kuće? A stranac iz Tirane. I u fazonu ovaj mene zajebao. Ne, pa dole gde je sad Beograd na vodi, bila je neka žuta kuća ogromna, u kojoj su prodavali manje više second hand stvari i stvari iz šverca. Aha. I to je ono bilo mesto gde su 90-ih ljudi kupovali kao po povoljnim cenama, a kasnije su jednostavno nastavili to da kupuju. Znaš, da. Neka robna marka treće kategorije iz Bugarske, koja je sasvim okej, ali je kao, eto, zagladila tu. Dobro, dobila je svoj naziv, second hand shop. Da. I pored te žute kuće je bila neka baraka koja je bila diskont pića. I tu si stvarno imao ono tipa Atlas. Čekaj, to je ono dole odmah pored autobuske stanice, tu nešto. To pored autobuske stanice se zvalo, odmah iza zvalo se, nije Toma, nije Toza, nešto znači, tako, ne znam. Dobro. Nije to, ovo je baš pored reke. I to je diskont pića, gde je čovjek radio veleprodaju, bla, bla, i ne znam, tipa jelen je u tom trenutku 2007. koštao 50 dinara. On uveče, kako bi više zaradio, taj isti jelen, jer je registrovan kao prodavnica, je prodavao kao služio ljudima. Samo što, znaš, kao kod nas je običaj da se pije ispred drugstora, on ih je puštao unutra. I to je bila kafana zapravo. I mi smo se tu odvaljivali, znaš, za relativno jako malo para. I onda smo tek nastavili dalje. A dobro, to je poznata stvar. To da, se negde ode, da se malo onako cirne, onda se ode u klub. A godinama to ne postoji, zato ovako opušteno mogu da pričam. Znaš, to je bila ona vinarija ispod Kalemegdana gde toga se sećam. Kako je sad, ali nisam bio bar 10 godina. Meni je tamo bilo baš dobro. Bilo je baš dobro. Bilo je baš dobro. Da, još onako baš taj ambijent bio, jer je baš bio pod stenom, onako, to je u Karađorđevo. Tako je. I baš je bio dobro, još su bili oni burići kao, baš je bilo. I nemaš dometa, odlično. Moraš napolje da izađeš. Odlično, da. Tako da, to je sve, to su ono negdje prve, ja mislim, ono baš gdje sam izašao. E sad, naravno, ja sam bio student. A čekaj, a Kraljevo? U Kraljevu ih ima koliko hoće. Mislim, znaš šta je fora? Fora je što postoje neke baš stare kafane koje se godinama menjaju. Tipa ima Burence, gde je kao varijanta gde sam ja išao sa mojima na ručak, na škembiće. Znaš, i imaš Burence kada godinama bila birtija za ljude sa kojima prosto ne bi želao da budeš u kafani. Ništa loša, ne bi želao da budem sa njim u kafani. I onda je danas Burence lepa gradska kafanica. Znači, to je ceo put. Pa onda imaš kafanu Pariz, koja je u jednom trenutku čak bila i kafana sa punk svirkama, što je prosto nevjerojatno. Periša tamo, ja mislim, svira. Ali dobro vidi, da ti kažem, meni je Kragujevac, Kraljevo, Kruševac, to su... Nije nekako... isto. Ne kažem da nije isto, nego se te da kažem nekako meni, jer rock and roll duže živeo u manjim mestima. Jeste, bilo je mnogo dobrih...
Dobrih beo, ja vidim, sam bio metalac. Vidiš, da. Da, ja sam u srednjoj bio opasan metalac. Znači, baš sam bio, ono, išao po tim underground svirkama. A kosa? Ali bile isto? Da? Ne, tad sam imao kosu. Nikad nisam imao dugu, ali sam imao dužu. Sećam se, pratio neke baš underground bendove, No Choice, Truth of Triple X, pa Lur iz Kragujevca kada je došao u Kraljevo, mene to bilo wow, znaš, pa mislim, bilo je to mnogo bendova koje sam ja voleo i koje sam pratio. A šta si kući slušalo? Pa mislim, znaš, teško da ću sa porodicom da slušaš Zaklanu čeljac, to je nešto niko ne radi. Ali ono, mislim, što se ti... ja se sećam da su moji imali kasete Dragana Stojnića, pa Lepe Brene, aha, znači, pa Abe, išao se, pa Balaševića. Znači, totalno znači, neki... Sve su imali, i ko zna šta je tu bilo čije, ali ja sam sve to manje više, znaš, i znao. Uh-huh. Omiljena grupa kao na svetskom nivou što je meni bila u tom srednjoškolskom periodu je Black Sabbath. Ja sam se na Ozzy Osbourne ložio kao nenormalno, u njegovoj majci sam išao na veronauku. Debil! Debil srednjoškolski, razumeš. Ali to je meni ono bilo kao glavno. Da. Primetio sam u onoj jednoj emisiji kod Ivana Ivanovića, izvukao si na reč... da, pička, tako? Ne. A pizda materina, pizda materina, da. Izvukao si neku pesmu, majstore. A pizda materina, brkovi, brate. Znaš, kako, čekaj, što sam bolji prema svima, to da. Sam manje draži njima, pravo mesto da ih čeram, sad je pizda materina. Da, brate, to je vrhunski stil, brate, stvar. Da. Znaš ti koliko je meni žao? Znači, radio sam na Radio 3 koji je bio alternativni radio jednog godinu dana, a posle mainstream radio jednog godinu dana. I kad je bio alternativni radio, dolazili su mi brkovi u goste. I sad za svaku emisiju smo imali najavu. Ja sam imao izrazitu želju da makar i cenzurisano, jer to su opet neki mediji sa frekvencijom, da naziv emisije sa brkovima bude pizda materina od emisije. Ne znam zašto šef to nije hteo, pa smo onda napravili varijantu da bude... tugo, laku noć, sreće, dobro jutro. Po njihovoj pesmi sreće, laku noć, dobro jutro, tugo. I onda, eto, ajde, otišle tako. A za to pizda materina mi baš bilo žao. Ja sam bio fasciniran kad sam video da si Perišića potpuno, znaš, ono, čovjek se potpuno zbunio. Ne, dakle, si izvukao. Ali on je jedini znao, ja mislim, od svih tih ljudi pesmu. Pa tamo. Da. Od njega si jedini znao. Ne znam. Dinčić da zna. Dinčić je težak roker. Dobro, ne, ali hoću kažem. Pa Ivana isto, zapravo. Da, u stvari, dobro, da. Ali nekako meni deluje da Ivan Ivanović ima najveći taj spektar muzike. Meni deluje da Ivan Ivanović ima najveći. Okej, prijatelju. Ne znam. Očekuje se od mene da sve šlihtam šefu, ali evo, ti si preuzeo to, dobro. Ne, htio sam da kažem, najveći spektar te muzike. Nekako da on možda ima, i zato si ne takmiči jer bi vas ono, nekako mi tako djelo. Ne znam. Nismo nikada zapravo međusobno pričali o muzici, znaš. Aha. Mislim da je posljednja tema o muzici bio ovaj album sa estradnim sličicama, aha. Jer da li to bilo posle, da, to je bilo posle snimanja, izašla je ta vest o albumu, ja sam ga odmah kupio i to baš dole u Sarajevskoj. Da, i slao sam im na grupi i onda su me bukvalno, mislim, zanimali. Ali ja to skupljam, tako da ako neko zna, gde se menjuju duplikati. To je to. Ali da, znaš šta, mislim, ljudi moraju nešto da razumeju. Znači, ti kad se baviš javnim poslom i kada želiš da napraviš late night show, znači, ne govorim sada o Ivanu Ivanoviću, govorim o svjetskom formatu late night showa. Ti moraš da imaš prosto, ne svakoga, ali svakoga relevantnog kao sagovornika u toj emisiji, da bi ta emisija postala relevantna. Znači, u nekom trenutku tebi tu treba da dođe i neko ko tebi nije nešto najdraži. Jel? Znači, ti ako, znači, ne govorim sada o našem podnelju, nego o svetskom, i sada ti, na primjer, imaš američke predsjedničke izbore i znaš da će Jimmy Fallon, na primjer, da glasa za jednog kandidata, neće glasati za obojicu, ali će jedan i drugi kandidat gostovati kod njega. I on će i prema jednom i prema drugom da se ponaša na isti način, jer samo to pravi emisiju relevantnom. Znači, i negde će da gostuje Lady Gaga i eto, na primjer, Ozzy Osbourne u istoj emisiji. Da. To je ono što čini emisiju jakom. Znaš, tako da je sasvim i okej da ovde kod nas u istoj emisiji bude, ne znam, kod Ivana Seka Aleksić, pa onda posle da bude Brian Rašić kao najpoznatiji rock fotograf sa ovih prostora. Da. Znaš, mislim, jer to daje emisiji tu jačinu. Slažem se apsolutno sa tobom i ja sam ne mogu u svoju emisiju da poredim sa tim, ali imam takav pristup, znaš, kad me neko pita ili ima neko koga ti ne bi pozvao, ja bi pozvao svakoga. Da. Samo što je pitanje šta bi sa njim pričao, znaš. Tako je. Ulazi se u neke, ne znam, eto, baš sam komentarisuo Boru Đorđevića, znaš. Uh-huh. I sada svi njega nekako vezuju, ima tu još nekih ljudi koji...
za koje se smatra da su napravili veliku stvar u svojoj branši, mm-hmm. znači i u kulturi konkretno za Boru, i on je napravio ozbiljan uticaj na celu populaciju, i ne samo naše zemlje, nego cijele bivše Jugoslavije. A sada neki ljudi misle da se on okaljao time što je prišao po ovoj trenutnoj vlasti. I sada neko zbog toga što je on sad nešto uradio u proteklih možda 5, 6, 7 godina, će da bukvalno sve što je čovjek uradio, 40, 50 godina koliko već funkcioniše, će da baci i neće ga pozvati da on priča o tom. Nemoj ga pitati za to, čovječe. Nemoj ga pitati. Znaš, šta je najjače? Ja nikada, mislim, jedno vreme sam se baš družio sa članovima Riblje čorbe i kako ti kažeš, mislim, družio, išao im na koncert, bili smo zajedno, nisam se družio jasne, kao jasne. Sa Srkijem, naravno. Da. Ali niko nikada Boru Čorbu nije ugostio emisiju i pitao zašto ste napravili pesmu o Ivici Dačiću. Da on onda odgovori. Da kaže, ne znam zato što je Kosovo glava. Kaže, da, ali vi ste isti onaj Bora koji je pevao Baba Julio, Miri Marković. Kako sad Ivica Dačić? Gde je nastao taj procep? Ajde nam objasnite kako je tekao vaš razvojni put. Ja verujem da sve ljude koji su nekad slušali Riblju Čorbu ili koji danas slušaju ili koji jednostavno znaju i zanima ih fenomen Bore Đorđevića, to isto zanima. A znajući Boru i mislim, svi negde onako, da. Pomalo znajući Boru, on bi jako rado odgovorio na ta pitanja. Nikoga nikada to nije pitao. A čak bi donelo i gledanost, sasvim sigurno ako govorimo o TV. Pa znam, možda si u pravu, znaš, ali na primjer, ja kad bi ga ugostio, ja ga uopšte ne bi to pitao. Zato što ja mislim da bi izgubio vreme u toj emisiji na neke stvari koje su trenutne, a imam priliku da ugostim čoveka koji može da mi pruži 40 godina kvalitetne priče. Mm-hmm. Ne znam, me razumeš što ću ti kažem. I sada, pretpostavljam ja da bi to dalo na gledanosti. Pitanje je da li bi ja mogao njemu da kažem, ili da sa njim porazgovaram pre emisiji, da li ti je to neprijatno, da pričamo, hoćeš, nećeš, nije ni bitno, ali to ću reći, meni je to nekako... Znaš šta, radio sam na Radio S 2012. i 2013. godine. Imali smo neke stručne konsultante iz Nemačke koji su jedna posebna priča, ali suštinski jako stručni ljudi, koji nisu baš do duše najbolje razumeli ovo podneblje. I imali smo situaciju, ja mislim da je to već bilo 13. da je CEC imala koncert na Ušću. To je koncert koji je okupio 120.000 ljudi. Ja ne volim CECu prvi. Znači, ja uopšte nisam u gasu. Volim narodnjake, ali ne volim CECu. Kažemo, ne voliš CECu, nemaš ništa protiv nje, ali njenu muziku. Pa ne, nije mi, znaš, nije mi, ja sam u fazonu Dragana Mirković do smrti, znaš. E, ali nema veze. Coca-Cola, Malboro Suzuki. To je Viki Miljković. Sve to govorim u majici ACDC, jako važno za poznavanje moje ličnosti. Imali smo CECin koncert i Nemci su rekli šta se to dešava u gradu. Mi smo rekli koncert je CEC Ražnatović, ono je to i to, Arkanova žena, rat, to je CECA i kažu oni, vi morate danas cijel dan da se bavite time na radio. I onda su zaposleni na tada 102.2 gradskom rekli da neće da se bave CECom i da neće uz, ne znam, Robija Williamsa, Adele koja je već išla od muzike, da pričaju o CECi. I Nemci su poludili. Potpuno s pravom. Zašto? Zato što ako se nešto dešava u gradu, što okuplja 120.000 ljudi, ti ne moraš to da glorifikuješ i da govoriš o tome nešto wow, ali... si idiot ako se baviš, ako želiš da budiš u relevantnom mediju, a da se ne baviš time. Na bilo koji način. Znaš, ako je svako gostovanje doktora Nestorovića u trendingu na YouTube-u, svako, već 2 godine, a ti želiš da se baviš temom korone i nikako ne provučeš doktora Nestorovića tu, da li kao šarlatana, da li kao stručnjaka. Ako ga nigde ne provučeš, nego ga samo zanemaruješ, onda, izvini, molim te, ti obmanjuješ javnost. Ti si osoba koja pravi neku svoju paralelnu javnost, a samim tim na kraju nećeš imati na kraju krajeva ni te share rezultate, jer, kako ti kažem, javnost ne zanimaju tvoje teme, javnost zanima ono što je javnost sama kreirala da ih zanima. I sad ako ih zanima CECa i CECin koncert, da, naravno da ti uz Robija Williamsa i Adele nećeš da puštaš Moje suze padaju na gore i ostalo, volim ukus tvoga Johna, ne, nećeš, ali ćeš da napraviš neki način... Pa... ne, nego ne mogu da spojim, znaš tekst, a majica, to mi... Da, kako da ne znaš, mislim. Pa ne, stvarno, da li stvarno znaš koliko ljudi znaju, volim mogu se uvijek. Ne možeš da znaš kao se praviš, kao da se ništa u gradu ne dešava, fazon blokiran će da bude Branko Most 5 sati od ljudi koji će da idu na taj koncert. Yes. I ti si kao u fazonu, u gradu večera, super, bit će super žurka u Dragstoru. Dobro, naravno, bit će. I treba promovisati i neke druge stvari. Ali ne možeš da ne kažeš, bre, gde će 120.000 ljudi da bude. Da. Znaš, RTS, na primjer, bio onaj Music Week festival. I sad su gostovali Dragana Mirković, Hari Matahari, Nina Badrić, Brena
I sad svi ovi novi, znači Anđelina, Katarina Grujić, Maja Bero, više ne znam ko jeste, ko nije, ali svi oni novi. Na sajtu RTS ide najava za festival. I oni najave Hari Mataharija, Ninu Badrić, Draganu Mirković i Lepu Brenu. Ove ne pomenu, a oni okupili najviše ljudi to treće veče. Znači, bilo je na ušću 150.000 ljudi, znači sve, ja znam ženu koja je tada radila PR, nije mogla da veruje šta se dešava, nije mogla da veruje da toliko ljudi će doći na takvu muziku. Došli su. RTS je medijski javni servis, bar kao fenomen mora da priča o toj muzici. Znači, ne treba da ugosti Maju Berović u Dnevniku, znači, nije to gas, nego... nego samo, znaš, neka nešto ispričaju o toj muzici. Moraju da se bave temama koje očigledno interesuju ogroman deo javnosti. Sad što taj deo javnosti, ne znam, još uvijek nema pravo glasa ili je još uvijek nezreo ili šta god, to je, znaš... Sjajna tema, sjajna tema. Znaš, vidi, mislim... sjajna tema koja može se pokrene zato što mislim da svi ti novi izvođači, novi taj, što mi zovemo novi tip muziki koji već tu obitava već neko vreme, ne pre godinu, dve, nego znaš, taj trep i cela ta neka priča obitava. Pa i Rasto ti je komšio. Da, da. Ali ono što je meni fenomen u celoj toj priči, koji jeste bila jedan deo teme koju sam želeo s tom da obradim, s obzirom da radiš na jednom naj, da kažemo, uticajnijem šou u Srbiji i generalno deo si i dalje klasičnog medija kao televizije. Taj fenomen društvenih mreža, vidim da imaš i TikTok, imaš sve moguće formate. Interesuje me kako ti vidiš to sve. Znaš, da jednostavno imaš podatak da ljudi preko 30 godina više ne gledaju televizor. Evo, iskreno ću ti kažem, znači, postoji neki narativ, a inače reč narativ prezirem, narativ u društvu da su novi klinci debili. Znaš, kao oni nenormalni jer su po ceo dan sa telefonima u rukama. Prvo moram, znači, stvarno da stanem u odbranu te dece. Nisu oni debili. Nisu. Znači, da nove generacije su mnogo pametnije od nas. Evo, neke radio stanice sad traže nove voditelje. Ne mogu da nađu nove voditelje, jer klinci jednostavno neće da rade ispod 1000 evra. Neće. Znači, pre bi radili na građevini i skupili tih 1000 evra, nego da ti dolaze 8 sati svaki dan za ne... Neće. I to starije generacije ne mogu da razumeju. Klinci se nauče kako funkcioniše TikTok ili neka nova mreža koja se pojavi u roku od sat vremena. Ja dok sam provalio TikTok, trebalo mi je 10 dana. Ja sam gluplji, nije do njih. Znači, i stalno te starije generacije imaju tu potrebu da nekim novim generacijama govore da to što rade nije u pravu. Znaš, kao moj praded da je mom dedi govorio po ceo dan čitaš te novine i zanima te politika, ajde, izađi napolje, igre se. Pa je onda govorio sledećoj generaciji zašto ceo dan sediš pored radija i slušaš muziku. Pa je govorio njemu odmakni se od tog televizora. Taj što je to govorio moj deda, mom ocu za televizor, onda je moj otac govorio meni kao djetetu 90-ih, skloni se od tog kompjutera, po ceo dan igraš igrice, šta radiš. A onda sad moja generacija govori klincima, po ceo dan si na telefonu. I to će da ide tako zauvek. I sad ili smo mi debili, šta ne razumem, mislim. Da. Pa onda, znaš, kao ima tih nekih starijih bumera, stručnjaka koji kažu naša generacija je iznedrila pad Berlinskog zida, Beatles, šta je iznedrila vaša generacija. Kako da vam kažem, jeste to iznedrila, ali je iznedrila i toliko ratova i ono sranje 90-ih, iznedrila gomilu gluposti, a moja generacija tek treba da pokaže. Da. Šta je, moja generacija, znaš, ako je vaša generacija zaslužena za ceo pad Berlinskog zida, onda i moja cijela generacija zaslužena za električne automobile. Mislim, da. Znaš, kao, nisu nove generacije debili. Ja se sećam, mi smo bili klinci i bila je neka emisija koju je vodio sada član Dveri, Vladimir, ne znam, Davidović, ne znam stvarno, gde se govorilo protiv Ninja Kornjača. Paziti ovo, bila je varijanta kao deca gledaju Ninja Kornjača i truju mozak. Ti otrovan je sigurno. A zašto? Paziti šta su matorci tad pričali. Otrovan im je mozak. Zato što su Ninja Kornjače u društvu sa Pacovom, koji je štetočina. I deca to tako precipiraju. I žive u podrumu, odnosno u kanalizaciji. A bore se protiv koga sa Pacovom? Protiv čoveka, jer je šreder čovek. Znaš, i onda kao to podsvesno stavlja deci u mozak da su Pacovi dobro. Što priča? Znaš, kao je odrastao sam prošle 20 godina od te emisije. Ne znam, ja mislim da su ovog, kako se zove, LPB Tvor, isto nešto. Da, sad su ga, da, sad je to već neka nova priča. Ali, brate, znaš, kao, pričaju, bre, ljudi gluposti. Apsolutno, gluposti. I pritom, pre bih gledao Ninja Kornjače nego ovo danas to gledamo. Pa ne, pazi, i deca danas šta gledaju, mislim, toliko ima edukativnih sadržaja na tom YouTube-u. Znaš, ono, svi prvo kažu kao, YouTuberi su kao, ono, ne znam, takvo i takvo sranje. Pa uzmu, na primer, Omča, koji pravi neke skečeve koji su meni, bože me sačuvao, ali neku gotivi, ajde.
Znaš, ali imaš youtubera, brate, Igora koji radi ozbiljne teme kanal. Koga puštaju u školama deci da bi decu više... Tako je, ozbiljne teme, da. Da, da bi decu više približili istoriji. Pa i to je YouTube. To je isto kao da kažeš, znaš, kad kažeš youtuberi su sranje, to isto kažeš, pa muzičari su sranje. Zašto su muzičari sranje? Brate, onaj lepi peva iza oblaka. Pa jeste, brate, ali, znaš, kao muzičar je isto i Beethoven bio. Znaš, nije lepi, znaš. Yes. Ili kao srpski stand-up je sranje. Zašto? Gledali smo Miroslava Đorđevića. Ta, on jeste sranje, ali imaš, brate, Dinčića i Olmana. Znaš, tako mislim, ne možeš da gledaš po jednom celom zanimljivu. Meni su podcasti sranje. To može samo Aglo. Zašto može samo Galep? Znaš, da, mislim. Da, jeste. Nije, to kao da je, znaš, kao, ne znam, ono, Bach odlučio da pravi depresivnu muziku i samo je Bach napravio depresivnu muziku i kao, znaš, pa onda da je tako, da tako funkcioniš, u stvari danas ne bismo imali Frajla i Nevenu Božović. Pa jeste, pa ne, mislim, sve si rekao i potpuno se slažem sa tobom, pogotovo što ja, kako radim sad ovaj podcast i sve to, u suštini vidim koliko je potrebno energije, koliko je potrebno rada i svega da ti dođeš do nekog uspeha. Okay. I onda kada neko uzme i pljune na nečiji uspeh, na neki milion pregleda ili na milion subscribera, meni odmah u glavi šta je taj čovjek sve morao da uradi. Da. I okej, moram da kažem da se slažem i sa kolegom iz Radioaktivnog komarca koji kaže sve je to u redu, znaš, ali ako ti ne praviš kvalitetan sadržaj, okej je da ti imaš milion toga, ali ti praviš nekvalitetan sadržaj. I to je jedna sad velika debata šta znači kvalitetan sadržaj i kako ti možeš da napraviš taj neki filter koji je ranije dok smo i ti bili klinci postojao, opet da li je taj filter dobar. Znaš, isto tako sam postavio pitanje pričao sam o tome baš sa Maretom, baš sam mu postavio pitanje koliko je dobro da mi ne cenimo postavljene autoritete. Jer evo, ja sam prvi koji smatra da su postavljeni autoriteti sranje. Da ti meni sada kažeš ja sam u pravu jer sam stariji. Brate, nisi stariji. Mislim, znaš, ne može to tako. Moraš da budeš autoritet znanja i to je nešto što kod mene najviše... da je, znaš, nemaš autoriteta ako si ti stariji od mene. A budala si. A opet... Tifa je ono, znaš, na primjer, čovjek koji je jako velika prznica, ali ima neki svoj šmek, mislim, Tifa je Tifa. I u jednom intervjuu, baš mislim da je za Balkan Info, rekao je kao, šta me briga, moji svi autoriteti su davno umrli. Kao, ko su vaši autoriteti? Jedini autoriteti u životu su mi mama i tata. Znaš, šta će tebi drugi autoritet? Da, znaš, ali ti hoću reći, znaš, i onda sada ti šalješ takvu poruku da onda danas klinac neće da ceni. Znaš, da ti danas, kako kažem, u medijima možeš da kažeš šta hoćeš, zato što ideš pod definicijom demokratija je, ja mogu da kažem sve, a ne shvataš šta znači to što si ti sad izgovorio. I onda, apsolutno se nalazi u jednom disbalansu u svom mozgu, šta je bolje? Da li je bolje ono što je bilo za vreme komunizma, gde si imao čvrstu ruku i nisi mogao da kažeš sve, bilo je dosta cenzurisano i mnogo si im razmišljao o autocenzuri, u smislu kad si trebao nešto da kažeš, ti si dobro prelamao da li ćeš to da izgovoriš i imao si veliki gard ka tome. I opet u to vreme su se stvarali najbolji bendovi, najbolje stvari su se stvarale u to neko vreme. Pa, znaš, ne znam, to je barem moje mišljenje. Znaš šta je najveća prednost društvenih mreža, pa i YouTube-a koji nije društvena mreža? To što svaki čovek ili svaka porodica, ako govorimo o porodičnom okruženju, može da filtrira onako kako želi. Znači, mi možemo svi da kažemo, ok, u mojoj kući se neće slušati Maja Berović, ja ću svom detetu da puštam Branka Kockicu, šta god. I to puštaš svom detetu. Znači, roditelji i vaspitači koji puštaju takvu muziku, oni su to filtrirali. I isto su tako filtrirali i 80-ih. Puštali su deci Brenu, nisu puštali i Dole i Orgazam ili Šarlal, ne znam. Znači, to se od uvek tako dešavalo. I to što si rekao, postojali su najbolji primjeri, znaš, za sve to. Ono što većina voli, bez obzira da li je to kvalitetno za neki standard... elite, šta god, to nekako će doći do svog puta. Samo je pitanje da će ga biti na TV-u ili neće. Južni vetar nije bio ni na jednom TV-u, ni na jednoj radiostanici, sem nešto malo po Ibarskoj magistrali. Oni su razvalili, pravili su koncerte za 100.000 ljudi tako, jer su underground putevima, gerila marketingom, što verovatno nisu ni znali šta znači, dolazili do toliko ljudi. Ono što jeste važno, nacionalna frekvencija jeste nacionalno blago, jeste nešto što je ograničeno i što ne može svako da ima, i da, državna televizija mora da bude u obavezi da ponudi kvalitetan dečji sadržaj, bez obzira na to što postoji milion dečjih kanala, javni servis mora da ima emisiju o deci,
Nekada je sve to postojalo, da, i u tom smislu, da, to treba da, znači, treba da postoje i javni servis i nekoliko nacionalnih frekvencija gde će zaista da se gleda na koji način će određeni programi biti emitovani, kako će izgledati i ostalo. Ostalo, kablovske televizije, prijatelju, izvoli, biraj, kupuj pakete koje želiš. Ako hoćeš da kupiš paket zadruge, da to pušaš svom detetu, ti si odgovoran za svoje dete do neke godine, posle to dete odgovorno za sebe, izvoli, mislim, znaš. Zabrana takvih stvari će samo dovoditi do toga da te stvari budu još popularnije. Znaš, kao što je ono u vreme komunizma bilo zabranjeno, ne znam, pevati ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala, a onda se to pevalo po kafanama i znamo kako su ti ljudi završavali ako su uhvaćeni. Ali je bila baš fora to da pevaš jer kao zabranjeno. Pa i znaš šta, ali ne, ja sam to podelio sa tobom zato što je to neki moje lično razmišljanje o tome šta je bolje od svega toga. Znaš, zato što jedno i drugo ima svoje, da kažemo, što se kaže i vrline i mane. A sada si pomenuo jednu stvar koja je i meni fenomen. Naprimjer, eto, rekao sam ti ovde preko puta je živeo Đorđe Marjanović, mm-hmm. koji je tada bio osuđen kada je skinuo mikrofon, zaigrao twist. Onda si ti imao jedno bijelo dugme koji su se potpuno drugačije oblačili, koji su bili potpuno osuđeni. Brate, bijelo dugme tekst. Topom ću te gađat, moja mala, ako čujem da si drugom dala. Da. I znaš, danas mi govore da je bijelo dugme ono vrhuno. Ja volim gomilu pesama od njih, naravno. Ali kao, to je, znaš, kao, okej, okay, ali zato, ne znam, mala voli dolare, mala voli evre. To, znaš, kao, to ako je sponzoruša, onda je to loše, ali zato topom gađati ženu, prijatelju, može. Znaš. Rexona je to imao super, za Galeba je radio za Vice neki dokumentarac i rekao je kao, šta kao problem je ako se deca ugledaju na Rastu, a nije problem što su se ugledali na Milana Mladenovića i na EKV koji su svi pomrli od drogi. Tako i od cilje, mislim, da. Ja mnogo više volim muziku EKV-a, ja sam ta generacija i naš, ali... Mešaju se babe i žabe, apsolutno se slažem sa tom, ali to je taj fenomen što si baš sad i rekao, znači nešto što će ljudi da vole i što će da im se svidi i što je možda kvalitet, to šta, kakvu poruku šalje i kakav život vodi, znaš, to je baš ono što smo i pričali o Bori, ali generalno sve je nešto osuđeno, baš ono što su si pričao od starije generacije, znaš, oni su se šokirali, znaš, isto koji danas kada ti nekom ko je slušao Ekaterinu Veliku pustiš neki trap ili nešto tog tipa i kao, čekim, šta je? Da, pa dobro, normalno, znaš, ja ne govorim o kvalitetu muzike, govorim o porukama. Pritom, znaš, kao ja da sam Ćale, što ću i naravno biti, ono, u nekom trenutku, imam sina koji, na primjer, evo, sluša Rastu. I sada sin je u fazonu skače, ne znam, uz pesme o marihuani ili brendovi, mislim, to mi je kažu, okej, okay, jeste. Sine, slučaj ovako, Raste rođen u Prištini, pa je izbegao u Srebrenicu. Znaš kako je sranje bilo tamo? On je to uradio. On je došao u BG, bio u Memljivom podrumu 5 godina i mučio se i bio to što je bio. E, a onda je taj Raste isto kao i taj Cobi. Odlučio da radi 15 sati dnevno. Kao magarac. Da, znači, da se ne diže oko i da onda napravi uspeh. E, sine, u tom delu se ti lepo ugledaj na Rastu. A posle ti, kada to sve dozvoliš sebi, možeš da odlučiš da li ćeš da duvaš. To je baš znaš, to. Roditelj treba da usmeri dete. Apsolutno se slaži. Ti vidi samo krajnji cilj. To je jeste jedna poruka mog podcasta, gde ja želim da ljude koji dovodim, u suštini, kroz ovaj razgovor, oni baš to pošalju. Znaš, jer neko ko je poznat, on je s razlogom poznat. Da. Neko ko je uspešan, on je s razlogom uspešan. Nije on uspešan zato što mu to palo s neba ili mu neko dao. I tome kome je neko nešto dao, on je morao ozbiljno da se oznoji da bi to zadržao. Tako je, tako i to je baš prava poruka koju si dao i stvarno jeste tako. Znači, ljudi koji imaju uspeha, oni rade kao crnci. Samo što ljudi drugi vide samo zato što su oni u tom trenutku u mainstreamu i onda oni vide i dobra kola i dobre žene i šta sve on radi i kako on funkcioniše, gde putuje, šta radi. Tako je. I to je jedini razlog što oni ne vide onih 15 godina crnčarskog rada. Ne vide sve to, brate. Evo, ja sam jedno vreme živeo sa Srkijem Solmanom. Uh-huh. I to baš za vreme korone. I on je tad spremao svoj novi show Šta nas je snašlo. Nigde ne možeš da nastupaš. Ne možeš da izađeš u klub. Kamoli da nastupaš. Šta radi Olman? Blej u sobi 2-3, spavaće, i piše tekst. Rekao, za koga pišeš? Znaš, i Jovanovića, za koga pišeš? Brate? Kaže, treba će. Dok smo mi, znaš, kukali nad sudbinom korone, Srki je sedao i pisao taj tekst. I onda sada ga on izvodi, on ima novi materijal posle svega toga. Da. I niže uspeh je zbog toga, jer je sedeo i radio to. Znaš, i onda kad dođe negde na nastup i kao, jo, čovječ, imaš 100 ljudi. Imaš. I jeste to i tvoj kvalitet. Ali je malo, brate, i karma. Znaš, ti si sedeo, bre, i mučio se i radio, razumeš, dok smo mi
ono, kukali i hteli da, ne znam, svašta radimo doktoru Konu. Ništa, pozdravljamo Olmana ovom priliku. Da, mnogo pričamo o njemu, brate, ono, bukvalno. Treba posle se vidimo. Veliki car, veliki car. Ovo, mega car, što bi danas rekli, da. Dobro, reci mi, studiraš fakultet koji je... Završio, bre. Da, pa dobro. Završio pre 10 godina, ne? ja sam sada ušao u onaj deo razgovora kad smo pričali o Beogradu. Sad smo malo dali digresiju, brda digresije, ali sam se vratio u taj period kada dolaziš u BG i studiraš. Pa sam zato rekao studiraš, ali završio si, naravno. Ovaj, šta si očekivao, čoveče? Da li si ga upisao kao i ja, ono kao... Znaš šta, mislim, ja sam upisao političke nauke, odsek žurnalistiku, i upisao sam pravni fakultet. Aha, znači, dva fakulteta sam upisao s tim i onda sam mogao da biram. Kapacitet. Da. Upisao sam pravni u Kragujevcu. Aha, da. Ali sam upao na budžet tamo. Aha. I to je ozbiljno težak fakultet. Moji najbolji drugari su to studirali i stvarno je težak fakultet. I ja sam razmišljao da li da odem tamo na budžet ili da dođem ovdje na samofinansiranje, što su drastični troškovi. Ozbiljno. Troškovi života plus troškovi školarine. I porodično smo odlučili, naravno, ja kao jedine cenilo se baš moje mišljenje, da dođe na političke nauke. I imao sam ono, ja sam želeo da radim u medijima, obožavao sam radio. Dobro, ako sam razumeo, ti si i u Kraljevu radio, jesam na radio. I na radio i na TV-u. Da. I onda ja sam želeo sebe, međutim, shvatio sam da taj fakultet mnogo govori o tom nekom novinarstvu koje je pružanje informacija koje ljudima nisu baš možda toliko značajne. Znaš, informisanje radi informisanje. Da, jeste, to jeste važno na nekom nivou, ali nije primjerno važno, što je mene uvijek više zanimalo da pružim ljudima. Recimo, informacija je da je bombardovan Harkov. To je informacija koja je glavna vest dana u celom svetu. I dobro, ali ti i ja ovde u ovom podrumu nemamo ništa od toga konkretno. Imamo od toga što će cena goriva u petak zbog tog bombardovanja porasti. To je za mene uvijek bila vest. To je za mene uvijek bilo važno. I ne kajem se što sam to studirao. Apsolutno. Baš sam teo te pitan koliko ti je to pomoglo u pisanju, koliko ti je to pomoglo možda u tom nekom sagledavanju, znaš, jer informaciju, ti opet kao i stand-up komičar pružaš neku informaciju, aj tako da kažem. Jeste pomoglo i to široko obrazovanje i stvaranje kontakata. To je jedan od retkih fakulteta koji stvori toliko kontakata, stvarno. I jedan je od boljih fakulteta, u tom trenutku, ne znam sad kakva je situacija, u tom trenutku je bio jedan od bolje organizovanih fakulteta na univerzitetu. Sa svim svojim manama, mnogo bolje. Tako da, jeste mi sigurno pomogao na nekom nivou tamo. Pomogao mi je, na primjer, na tom nivou da ja sam imao radio novinarstvo kao predmet i dobio sam osmicu iz radio novinarstva kod profesora Radeta Veljanovskog. Ja mu to nikad nisam oprostio, zato što i dalje mislim da sam u pravu. Radio sam intervju sa Vukom Draškovićem, jer je jedna od varijanti bila intervju. I radio sam kod njega u SPU, to je super priča. Ja dolazim i tad smo radili za Studio B preko fakulteta i jedan od tih intervjua daješ za ispit. I ja kažem Studio B, Fakultet političkih nauka, na šta Vuk Drašković, čuješ ga samo iz druge prostorije kako odgovara, onako njegovo teatralno. A gde su kamere? Prespešno. I kao da je dečko sa fakulteta za radio, ajde. I ja radim intervju sa njim i sad, o politici on mnogo toga već rekao, o književnosti isto, ja sam htio da pričam sa njim o bohemskom životu tokom 80-ih. Kako su se disidenti nalazili po kafanama i kako su živjeli po kafanama. Znači, on. I krenem ja da radim intervju sa njim i kaže Drašković, slušaj, sad ću da ti objasnim. A radio je jako važan da prenese sve zvuke koje mogu da ti dočaraju sliku. I onda čuješ Draškovića koji hoda i vodi me do WC-a. I kaže, evo ovako, pušta vodu. I kaže, kad ovako jednom pustimo, znači da je čisto i da možemo da pričamo. Da nema udbaša. Kad pustimo dva puta, oni nek misle da je tvrđe, a mi ne znam šta već pričam. I brate, to je suvo zlato. Znaš, mislim, to je važno, mislim, zanimljiva tema Draškovića što priča. Ja to dam za ispit. Ma ovo je ispod svih granica novinarstva, ovo je šundi kič, ovo je ono. Pa prijatelju, ne može se zauvek raditi kao da su 60. godine. Radio Beograd ja mnogo volim, ali on i dalje funkcioniše. Ja znam koliko problema imaju neke nove generacije koje su došle tamo. To i dalje funkcioniše kao da su 60. 70. Moraš da ideš dalje da pružaš ljudima neke informacije koje im nisu tako ono hladne. Brate, kako može... Ne znam. I onda sam ja uvijek gledao da na radiju radim, pošto sam tu bio i autor, ono, kompletni, da radim te stvari koje su ljudima stvarno bitne ili, kao ova stvar, zanimljive koje nikada nisu čuli. Znaš, čekaj, ajde prva stvar. Kako si došao do Vuka Draškovića? Najjednostavnije, pozoveš SPO, dobar dan, ja sam taj i taj, da li možemo doći da snimimo intervju? Može. Mislim, to je...
Ja sam dva puta išao kod njega. Ovaj, tad sam išao i išao sam kada je tati bio rođendan, jer je tata bio 90. glasač SPO-a. I Vuk Drašković mu je potpisao knjigu Meta za 56. rođendan u tom trenutku, 56. dobro se sećam. I dva puta sam išao tamo. Mislim, jako je lako doći do svih ljudi. Znaš, ima to pravilo koje su nas učili na faksu. Bilo to mnogo dobrih profesora, tipa Sanja Domazet, na primjer. Ona nas je učila da putem tri broja telefona možeš doći do bilo koga. I onda je rekla, dajte mi bilo koju osobu na svetu, pa ću vam objasniti kako. I neko se javio od kolege i rekao je predsjednik Amerike. Kaže, ne, zato on treba jedan broj telefona. Samo pozovete njegov sekretarijat koji je otvoren za medije i pitate kad može. I onda se dalje odlučuje da li će biti ili neće. I to je to. Znaš, kako si ti došao do mene? Ti si došao do Srkija preko Instagrama, je li tako? Onda ti onda... Ne, ja sam došao, da, do Srđana Olmana, onda sam snimio Dabanovića, tako pa je. Jovanovića, pa... I dobio si moj broj preko dva koraka. Znaš, za sve možeš doći, tako da doći do Draškovića, doći do bilo koga nije problem. Aha. Svi, mislim, svi imaju ono broj od predsjedništva Srbije. Zovi, predstavi se Žendrajn sa Vučićem. Dobro, prenećemo Suzani šefici kabineta, ili šta je već medijski saradnik, i onda ćemo vidjeti da li će predsjednik doći. Znači, jako je lako doći do svih, nije to ništa. I čekaj, interesuje, sad ovo me baš interesuje. Život disidenta u 80. godinama Vuka Draškovića, šta ti je? Jako mi je žao što je taj intervju nepovratno izgubljen. Ko zna gde je to, znači ja sam to predao za ispit. Možda čak ja imam negde to među starim mailovima, ali baš da sad tražim, nije mi toliko ni značajno. On je pričao kako su izlazili u klub književnika i pričao je o životu u klubu književnika i koji je sad sve tu bio. I pričao je i o Pekiću, nešto, ne mogu sad, znači to je bilo pre 15 godina skoro. Ove, nije 15, ali 12. I pričao je i o Pekiću koji je tu nešto dolazio iz emigracije i išao, pa mi je ispričao kako su hteli prvi put da dovedu prestolonaslednika, pa nisu uspeli. Mislim, neke priče. Znaš, sad mi je žao što si ja, znaš, radio sam 1000 intervjua, neću da se setim svega, ali pričao je o tim stvarima i pričao je kako su tada ljudi koji su dolazili u klub književnika, to mi je jako, na primjer, zanimljivo, ljudi koji su dolazili u 80. u klub književnika su bili i najveći književnici tog vremena, i najprodavaniji i najcenjeniji, ali su sa druge strane bili i, nije to rekao tako Drašković, ali ja ću da kažem, klošari tu iz Kadarlije, aha, beskućnici, znaš, kao ljudi koji je život eto odveo na tu stranu i koji su mogli da dođu isto tako podjednako cenjeno u jedan od najelitnijih restorana. Što je taj restoran i činilo elitnim. Da. To je bilo tako 80-ih. To je možda taj duh koji danas malo nedostaje. Mada ne na svim mestima. U Kočagini dalje dolazi i elita i... I kita. I ja. Znaš, tako da. Dobro. Reci mi, Radio S, uh-huh, kada on nastupa? Od 94. nego ti na Radio S. Ja sam, znaš šta, to je ta karma koju ja govorim za Srkija, a nekad je ne poštujem za sebe i mnogi je ne poštuju za sebe. Ja sam posle fakse dobio gomilu para. Roditelji, znaš, sin jedinac diplomira u roku prosek 9, znaš, malo stvar, be. Pa roditelji, pa rodbina, pa prijatelji, pa imao sam bara tada. Još sam nešto šljakao, honorarno sam pisao neke tekstove, tad sam prvi put za jedan tekst dobio 100 evra. Mislim, baš sam bio, radio sam celodnevnu reportažu sa snimanja filma Vir. Mislim, baš sam ono lepo tad zaradio. Imao sam para za nekoliko meseci stvarno lagodnog života. I onda sam... shvatio da moram da nađem posao. I šta sam radio prvo? Prvo sam kukao po mrežama, nema posla. I onda sam rekao, sad ću da ga nađem. Nisam sedeo kod kuće i slao CV-eve, nego sam nabudžio svoje CV, stvarno sve svoje stvari koje sam radio sam stavio u CV i krenuo od medija do medija. Išao sam u tadašnji Beta radio. Što je bilo prvo? Gde si prvo otišao? Mislim da sam išao na Beta radio. Beta radio. Pa sam išao na MIP radio, Muzika i Partizan, to je sad Radio Red, umeđu vremenu je bila Laguna. Išao sam do Novosti. Tamo sam ostavio dole na šalteru CV, ne znam, na nekoliko radiostanica i kažem sebi, ne mogu na Naksi, ne mogu, to je Bežanijska kosa, vidim na Google gde su radiostanice, to je baš daleko, nema šanse da idem tamo, pritom ja stvarno tu muziku najmanje volim, neću. Stvarno je tako bilo. I kao februar, to je bio februar 2012. i hoću da idem na Radio S i... A bre, čoveče, snega, ogroman, gde ću na Košutnjak? Sad vratim se ja kući, živu u Jerkoviću tada. Sutradan, ajde opet idem do S-a. Odem do S-a, Nina tadašnja, sekretarica uze moj CV, jako sam je zahvalan dan danas zbog toga, i preda ga urednicima. Urednici su bili Saša Vuletić i Miloš Bajić. Miloš Bajić je ono baš
poznato ime, on je radio i na BK, inače kum Bane Trajičevića, kasnije će se ispostaviti. I zovu oni mene na probu. I ja dođem na probu i kaže, ajde snimi priču neku, ono šta hoćeš, ja snimim ljudsku priču, kao za dobro jutro, dobro jutro svima vama koji ste se probudili bolje nego ja, ja se probudio katastrofalno, komšija bušio od ozgova, verujem da je umjesto bušilice bagir doveo, tako nešto, i Bajst umre od smeha na to bagir, ja sam potpuno iz glave to slučajno rekao. I dobijem ti ja posao na ESU. I zapravo oni tada pokreću projekat 122 gradski radio, koji treba da krene 7. marta, užurbano se radi 6 dana nedeljno po 10 sati, pa kao da se sve spremi. Ja dobijam da vodim vikend i da budem producent programa i ovaj, to tako krene. I ja radim i stvarno je na Radio S, mislim, to šta sam tamo naučio i način razmišljanja radio voditelja i sve i svako, ti Nemci su jedna posebna priča i taj format. Čekaj, oni su, samo te pitam, ti Nemci kad su došli, to je bilo za formatiranje radija? Tako je, tako. Aha, je, tako je. Znači, tako povezu mi se priča sa Darkom Markom i svima koji su mi pričali o tome. Jeste, sad vidiš ovako, znači, ti Nemci su genijalci, apsolutni genijalci. Ono što oni mogu da smisle je prosto nevjerojatno. Oni su napravili tako jake radio stanice svuda po svetu gde su bili. I došli su u Srbiju. I nisu smisli. Jesi jako jaka radio stanica. Nije to slučaj još. Ali izgubilo se to da su radijski voditelji zvezde. Na bilo koji način. Da su poznati i priznati. Sad je Naksi radio, kao radio, organizovao dodelu Naksi zvezda. Znaš ko je vodio program? Jelena Gavrilović glumica. Znači, ti si radio, brand, imaš 9 voditelja koji rade kod tebe, ti angažuješ glumicu da ti vodi program da bi to bilo glamuroznije. Šta to govori o ljudima koji rade? Zamisli, na primjer, bila je promocija Nove S, vodile su program tada Maja Nikolić i Nataša Miljković. Normalno, svoje lice ubacuješ da to vodi. Imali smo festival Skale koji radio Radio S, vodili su Lea Stanković i Andrija Jo. Nemam ništa protiv njih, ali imaš bre svoje voditelje, imaš jednog Šilju, bre, imaš Voju Nedeljkovića na kraju krajeva. Ivana koji je ludak, koji vodi jutarnji program tamo već 10 godina, mislim, sjajan tip. E, šta se desilo? Nemci su zaista imali taj format da se priča 2 minuta, da sve ostalo, ali glavno pravilo nemačkog formata, koje su oni nama rekli, bilo je, fuck the format. Ako ti imaš šta da kažeš u 20 minuta, pričaj. Nije nikakav problem. Ja sam na Radio 3 imao to uključenje koje je trajalo 20 nešto minuta, gde sam sa volonterima Radija 3 tada, komentarisao sve pesme na Beoviziji koje će da nas predstavljaju redom. To je bilo brutalno dinamično. Jer čekaj, sad te nisam baš najbolje ispratio. Da. Znači, oni su uveli to da ti imaš 20 sekundi između pesama da pričaš, što u redu. Ali šta su ti onda dali tih 25 minuta, nisi to razumeo? Oni su rekli, ako ti imaš šta da pričaš 20 minuta, pričaj. Znači, format nije ništa drugo nego napravljena najava programa, kao što je nekad bila, samo malo bolje i kvalitetnije implementirana. To je to. Gde je nastao problem? Problem je nastao ne u vlasnicima radija, nego u malim šefovima na radiostanicama, koji da se ne bi zamerili vlasniku, nam prenesu ono, mora da se priča po 2 minuta, ali nam ni u jednom trenutku ne kažu da su Nemci rekli, može i 20, ali priča je smisleno. Znaš, i tu je onda nastao taj procep. Ja sam bio direktno, znači kao što sad pričao sa tobom, pričao sam sa Markus Kanom i sa svim tim ljudima, iz Antena Bayern, tako se zove ta njihova prva radiostanica iz Minhena, oni su zaista na dobar način sve to postavili. Oni su imali taj primjer za cecu, morate da pričate o tome, popizdeli ljudi što se ne priča o tome. A naši su bili u fazonu, pa neka, ako neko čuje da za cecu na gradskom radiju, promenit će rad. Znaš, mnogo bilo tu straha. A inače, nemačke ideje kao nemačke ideje su bile odlične. Čak su i Nemci rekli, nećemo da nam se mešamo u humor i fore, jer mi ne razumemo vaš mentalitet. Što je super, ako nema sreće da se meša u humor, odlično. I zato je gradski radio kao negde baš slobodan radio, gde smo mi sa tim izuzecima tipa CECA radili mnogo ove stvari. Gradski radio je došao u vrh slušanosti i svima je ostao negde u sećanju kao radio stanica koja je stvarno bila negde možda čak i naslednik onog B92, taj prvi gradski radio. Tako da, znaš, to je ta druga strana priče. I sad, nažalost, kada se pomenu ti Nemci, meni je stvarno žao što ljude ni krive ni dužne. Da, svi pljuju, da. Da. Nisu uopšte oni ti koji su napravili taj problem. I nije format kao format problem. Problem je, znaš, to je isto to kao današnja muzika je problem. Nije današnja muzika problem, nego današnja muzika tog i tog izvođača je možda problem. Znači, nije format kao format problem, nego je problem kada ti neki dobar proizvod ukakiš. I to su radili ljudi. Da. I to je to. Šta je, mislim, sad pričamo o radiju koji je stvarno fenomen. Zato što u jednom trenutku
kada je televizija bila baš u ekspanziju, kada to kažem, mislim na onaj period od trenutka kada smo tamo 2000-ih počeli da dobijemo kablovske televizije i kada si ti u jednom trenutku od 15 kanala koje si imao na TV-u, došao na sada na 120. Da. Znaš? A nikad manje imao što da gledaš. Da, da. Ove, mislim, ja prvo ti kažem i sad, znaš, ranije kad sam bio mlađi, ja stanem za televizor, uzmem daljinski i krenem da vrtim kanale. Da, da, da. I onda nađem, da li film, da li šta god, nađem. A sad je potpuno suludo ti uzmeš i da vrtiš 999 kanala i da... Šta da reći, nebit. Interesuje me, mene u stvari interesuje zato što uvek to pitam ljude koji su iznutra radili u radiju. Mm-hmm. Šta je za njih i da li mogu da se distanciraju od toga, tih slušalica i toga kad stanu ispred mikrofona do trenutka kada, na primjer, sednu u auto ili kući upale radio? I da li uopšte možeš da se setiš sebe kao konzumera radija? Ja kao konzumer radija nikad nisam slušao domaće radio stanice. Aha. Ja na telefonu slušam muziku sa YouTube-a ili sa neke aplikacije, sa Deezera, Spotify. Zašto? Zato što radim to. I onda slušam koja pesma ide, slušam najavu, slušam vojitelja debila koji govori o tome da li ste se dobro naspavali, pa mi objašnjava san kakav treba da bude, pa mi objašnjava neki recept. Ja se samo nerviram zato što znam kako bi to trebalo da bude. I isto i zbog ovog formata. Znaš, kao čujem priču, ne znam, pa onda čujem hook kolaž muzike, pa čujem ovo ono, kao, dobro, brate, uradio si sve školski po formatu, ali tako format ne može da zvuči, radio ne može da bude školski u tom smislu, jer je to radio. Mora da bude malo šareniji od svega toga. Tako da iz tih razloga nisam baš volao da slušam domaće radio stanice, sem kad baš nešto nisam morao. A kad si bio ono baš mlađi? Kad sam bio baš mlađi, tad je već bio ono stari radio, ja sam uvijek više volao priču. Ti imaš ono po svetu radio stanice koje ne emituju ni jednu pesmu, nego su non-stop samo priča. Doduče, imaš i tržište ljudi koji će to slušati, ovdje je već pitanje da li bi bilo to tržišno isplativo. Ali... A si slušao radio drame? Jesam. Imao sam cimera Igora Radaka koji je to voleo. I onda sam se malo preko njega uključio na to. Kako ti to zvučalo, brate? Bizarno. Pa ne, mislim, znaš, to je super. Pazi, napraviti radio dramu je ozbiljan produkcijski. Naravno. Imaš mnogo glasova, mnogo efekata, to snimanje traje. Znam Marijanu Aranđelović i čak mislim da je Srki Jovanović to radio. Da. Neko vreme. Jeste. Marija mi inače bila snimljena. Jeste, snimljena je. I kako ti kažem, mislim, to je ono produkcijski opasna stvar i mnogo je dobro. Da li misliš da to može da se... Malo je prevaziđeno. Da li misliš da može da se modernizuje? Može. Sve na radio u Beogradu može da se modernizuje, ali ništa se neće modernizovati još 200 godina. To ti garantujem. Zato što je meni to nekako fenomen zvuka. I ono što ti možeš da preneseš zvukom mi je fascinantno od kad radim ovo, znaš. Mm-hmm. I onda kad sam istraživao i onda shvatiš da podcast u svetu nije samo intervju. Tačnije, ja i ti pričamo ili neka trojica se krevelje, pričaju ne gluposti, nego bave se humorom i tako dalje. Nego čak i neke ozbiljne stvari možeš da čuješ. Baš nešto poput radiodrama, ali malo modernizovano u smislu da ima dobru dramaturgiju, da ima dobru dinamiku, da možda su i snimljene u smislu kamera, ali opet je tu glas primaran. Zato me interesuje šta ti misliš, da li bi to uspjelo kod nas, kada bi neko uzeo i napravio svoju privatnu produkciju toga napravio? Sad ću ti otkrijem jednu tajnu. Srđan Olman i ja smo 2018. godine imali podcast u snimanju. Nismo ga nikada završili, ali određeni producenti, jako jaki producenti zapravo, su uzeli nas da mi snijemo podcast. I mi, ja mislim, evo govorimo svoje ime tog producenta, neću baš da ga imenujem, ne znam koliko bi želeo. Mislim, reći ću, ajde, Alhamed je to uzeo i onda je postavljao taj podcast koji bi trebalo da bude dvojica tipova komentarišu stvari na duhoviti način. I mnogo ljudi se tu uključilo, i nekih jačih i nekih slabijih, da o tome odlučuju. I mi smo nas dvojica jedini primjer. Bilo je 200 takvih primjera ovde neuspelih projekata. Zašto? Zato što, isto kao na Naksi radiju sa mnom, oni su mene zvali sa Radija S da pređem na Naksi radio da vodim jutarnji program. Zvali su, nisam bio na nekom konkursu prošao, pa sad ja da ulazim tu sa njihovim uslovima. Zvali su mene. Ne možeš da zoveš, to je Tarantino lepo rekao, mislim sam baš tako i rekao kod Srke u razgibavanju, ne možeš da gledaš Tarantino filma da očekuješ da nema nasilja ili limunada.
Kao yes. kad slušaš Metaliku i zamoliš ih da stišaju. Nije to to. Zvali su mene da budem na Naxi radiju, ne mogu ja da ti kažem dobro jutro, pusti se i uživaj u sjajnu pesmu Frajlija, onda u sjajnu pesmu Hari Mataharija, čoveka koga svi volimo, to je sigurno. Tako, dobro jutro. Znači, ja to ne mogu reći. Mogu, kao što čuješ, ali neću, jer to nisam ja. Tako i svi je. Ljudi koji pokreću nešto za tebe, producenti, urednici i slično, moraju da imaju na umu jednu jako važnu stvar. Angažuju tebe. Moraju da idu iz tvog lika da stvaraju projekat ili u skladu sa projektom da nađu likove za to. Ne mogu da imaju svoju ideju projekta i da zovu tu neke likove samo zato što ih gotive, pa da ih ubacuju taj šal. Neće ispasti dobro. Neće funkcionisati. Neće biti dobro na kraju ni za koga. Znaš, i ovaj, zato je gomila tih stvari propala, a gomila ljudi koji bi uradili dobar, kvalitetan, humoristički podcast, zna da je to veliko financijsko ulaganje i da prosto je veliki rizik i nemaju još uvijek potrebu za tim. Lako je to uraditi u Americi. U Americi ti znaš sad, na primjer, za, ne znam, ono, Impractical Jokers, koji su od podcast forme dobili emisiju na TV True. Da, ali Amerika je tržište od 400 miliona ljudi. Šta god da radiš, doći ćeš do bar 100.000 ljudi i sa tržištem od 100.000 ljudi ti možeš imati sponzor od koji ćeš sasvim ok pristražiti. Znači, od pregleda od 100.000 ljudi. Tako je. U Americi ide je 1.000 pregleda $10. Tako je. E sad, računaj to. A sad mi imamo ovde u Srbiji 2 miliona ljudi u Beogradu i još 4 miliona ljudi van Beograda. Ne, imaš ljudi, više, ali ajde, nema veze. Imaš koji mogu da te slušaju. Imaš koji mogu da te slušaju, da. Imaš ali, tu, ja mislim da je tu negde računica oko 15 miliona ljudi sa dijasporom i sve to, da. Neka bude i 20. Od tih 20 miliona, bar 10 miliona će te na pitanje šta slušaš reći domaći pop rock. A to su ljudi koji su ni ovde ni tamo, neću da se zameram, neću da ni smrdim, ni Naxi ljudi. Znaš, i onda, ti ne možeš da praviš nešto mnogo alternative na takvom tržištu. Da, da. Znaš. Galeb je, na primjer, napravio veliku alternativu i uzeo ozbiljan deo tog kolača, ali ne može on rasti, mislim, može, rašće, daj Bože da rasti, treba super radi, ali raste do nekog momenta i to je to. Nikada on neće privući baš ljude, hoće sa Medovićem, ali neće privući ljude koji, na primjer, tamo vole Nevenu Božović. Vidjeti, kažem, pa bi dobro bila moja Sarajevo. Dobro, ali to je drugo. Znači. I Sarajevo je jako inteligentna riba. Ona je shvatila u jednom trenutku da ne može da bude tako prosječan pevač koji će da tu dođe, prođe. Eto, ni ali dobro, ja mislim da nije ona prosječan pevač. Niko znači, njih nije prosječan. Znači, ona je napravila ozbiljan biznis i tačno je znala što treba da radi i fenomenalno. Ona je radila na sebi, jako je radila na sebi. Da je ona došla tu i kao gomila ovih izvođača, ona je ulagala u sebe. Brate, pogledaj kako džuska. Znaš koliko je to truda i rada. Mora to da izađe. Da ti kažem jednu stvar. Mislim, ona je to radila i, to bio prvi glas Srbije, njena takmičenje. Ona je i tada pokazivala sve te skillove koje danas ima, ali ono što je, mislim, aj sad ako analiziramo nju, i što je meni zanimljivo kao fenomen, što je ona shvatila šta znači današnji medij. Absolutno. Ti kada pogledaš, ti nju ne možeš na klasičnom mediju toliko da je vidiš. Ali zato ona vrvi, ja ne znam koliko ona, ona sigurno ima, sad ne znam, na Instagramu koliko ima pratilaca, nešto, to je jezivo i njeni nastupi su jezivi, jezivo puni i tako dalje, i okej, ona je možda ne znam sad da li je morala da se toliko, ajde kažemo pod navodnicima, skine, ali okej, to je njena odluka, znaš. To ne smeta, ali šalim se, ali evo ti odličan primjer, brate. Imaš Nevenu, ja stvarno ne pljujem, je daleko bilo, znači nemam ništa. I jedna i druga su dobri izvođači. I jedna i druga su dobri. Ako pogledaš gde su im karijere i opet, šta je tu krucijalna stvar? Sarajevo, za vreme korone, isto nije imala nijedan nastup kao nijedan drugi izvođač, da. Ali njeni sponsorski ugovori, njene monetizacije na YouTube-u ili na bilo kojoj društvenoj mreži je nju održavalo u ozbiljnoj priči. Pa, nisam ispratio. Ne, ali okay. Ti odmah kažem, siguran sam u to, zato što je, svi su oni bili aktivni na društvenim mrežama sa onim online koncertima i tako dalje. Ali da. Čiji su bili gledani onoga koji je imao veću... Ksenija Grbušić. Da. Jeste. Dobro. Ali pazi ovo, znači, u istom trenutku, da li 2011. 12. 13. ne znam, ali tada su bile u prvom glasu Srbije. Tako. Znači, imaju karijere od po 10 godina. Nevena Božović, ja ne znam, radio sam na radiju toliki godina. Da. Ja ne znam ni jedan njen nastup. Ne koncert, nastup.
Ja ne znam, sem korporativnih, što je radila za firme. Da li ona, sem festival, da li ona negdje imala solo nastup od sat i po vremena, dva, koliko god, da imala svoj koncert, da su ljudi došli, platili kartu da nju slušaju? Ne znam, možda jesu. Da, da. Izvinjam se ako greš. Ali ni, i to ti je primer ono, te napakovane popularnosti. Hteli su da naprave od njene nešto i dalje pokušavaju i rade, i rade, i rade, i rade. Sara i osa druge strane bilo u fazonu, ok, ja mogu da budem taj prosek, da lepo zarađujem zbog svog izgleda, dobrog profila, lepog glasa, stvarno, stvarno da. Sve to može, a mogu i da napravim neki catch, da napravim foru za sebe i da se trudim i da napredujem i da unapređujem svoju muziku i da unapređujem scenski nastup. Pa da vidimo. I brate, izvini, molim te, opet ta karma. Radiš, vratiti se. Koliko toliko vratiti se, brate. Apsolutno, to je to. To je, mogu nju da osuđuju i ovakva i onakva, ali ona je napravila, spojila je, to ja stalno pričam, znaš, ti možeš da budeš vrhunski stručnjak u nekoj oblasti, ali ako ti ne znaš sebe da prodaš. Tako je. Mislim, ne kažem ja da to nema svrhu. Daleko od toga. Ima ljudi koji žele da se bave nečim iz čiste ljubavi i ne treba im zarada i ne žele zaradu. Poštujem. Ali iz mog ugla, ako nešto radiš, moraš da imaš neko odobrenje, ali neko priznanje. Da li je to priznanje u smislu super je ovo što radiš od troje ljudi, ok, ili od 500 ljudi, ili od 10.000, ili par miliona, nebitno je. Nekako je to ti je neka lična satisfakcija. Moje viđenje. Tako možda je, grešim, mislim, ne znam, znaš, ono, ne verujem ja da bi ti izašao na nastup da ti se nasmeje dvoje ljudi, znaš, kao... Ma ne bih, ja ne bih. Ne bi se svidjela, ali tako? Ne, naravno. Ne, mislim, pa, ti ljudi zavise od svojih karijera nekada postaju sebi drugačije ciljeve. Znaš, možda to je neveni zapravo i cilj da radi samo korporativno, da li to? Ok, moguće, super, da, nemam ništa protiv. Imaš ciljeve ljudi koji prave nastupi, ja ne bih volao da meni dođe više od 50 ljudi na nastup, jer kao tako, ok, to je tvoje nešto, to je tvoj cilj. Znaš, meni je cilj, brate, da se obnovi Sava centar i da za 15 godina mogu da zaista napunim taj Sava centar. Ja bih, znaš, mislim, bit će teško. Moram ja mnogo da radim i na svom tekstu i na svojoj prepoznatljivosti i na svemu. Sad ću da eksplodiraš svoj podcast. Da, verujem. Ali težim tome, znaš, kao, radim na tome. Pa dokle, ok, doći ću do Kombank, došao sam, radim na tome, kako ide, nek ide, brate. Ja kako sam odgovoran za to. Kako je bilo u Kombank dvorani? Trebao sam da dođem, ali me ćera me. ja sam nastupao jednom ovaj, nastupao sam 2020. A čekaj, a nisi... Te 21. ne znam tačno koje godine. A čekaj, sad posljednje... Posljednje su bili dva Srkija, Andrija i Periša. A, bravo. Bravo. Da, ja sam te pomešao, sam mislio tad. Ne. Izvijem. Bio sam jesen jednog, ne znam više ni koji je to bio ovaj po redu. Bilo je super, bilo je ono sa merama, znaš, nije mogla da bude puna ovaj, dvorana, ovaj, ali bilo je super. Znaš, mislim, stati na scenu, da. Ete, gde je Đorđe Marjanović skinuo sako prvi put. Znaš šta, ti možeš da budeš kakav god taj dan, isjebeni, devojko, sve možeš da budeš. Ti izađeš, ti staneš na tu scenu, imaš ljude koji ti aplaudiraju, koji su platili kartu, ne za tebe, a za tvoj program. Ma za tebe, platili su kartu, koja je bila 15 evra, znaš, nije jeftina. Ti dođeš, ljudi ti se smeju, aplaudiraju, nekome si dobar, nekome si loš, ali si svima popravio dan, bar za malo. Da. Za malo, sigurno nekome pomoći. I ti odeš i dođeš kući i legneš i kažeš, čoveč. Znaš, e onda zamisliš posle kako li je bilo lepoj Breni koja je 30 dana, svaki dan po dva puta ovde nastupala. Znaš, da. Mislim, i sada težiš da ješ dalje. Teže, vučete. Ma, to. Apsolutno. Da li postoji neko pitanje za stand-up koje bi ti volao da ti neko postavi? Pošto svi ti postavljaju ista pitanja, svim stand-up komičarima i kao što vidiš u našem intervju, najmanje ima stand-upa. Ali mi baš me interesovalo... Kako je ovaj dečko? Baš me interesovalo da li imaš neku želju od toliko intervjua, ljudi koji te bilo kako intervjuišu, da li za novine, da li za radio, da li za televiziju, nebitno, ili ideš u emisije. Da li si nekad rekao, jevo te, što mi niko nije postavio ovo pitanje? Pa znaš šta, ima gomila tih pitanja, tipa reci nešto smešno. Da, dobro, to su ono. Znaš, mislim, da li boksera tražiš da te rokne kako zna da roka, ne. Tako da nemoj to pitanje, znaš. Nisam ima mnogo tih pitanja koje mene i, ja mislim, većinu kolega nerviraju. Kako se odlučuješ da se baviš, gde su ti počeci, šta je stand-up, mislim, na kraju kada ti se informiš i kako me već zoveš. Ali sa druge strane, to je i dalje neka nova forma. Ima mnogo ljudi, naročito nažalost starijih, koji ne znaju. I ima mnogo ljudi koji kažu ne može to u Srbiji. Pa je možda i to pitanje sa te strane gledano ok.
onda ono gde nalaziš inspiraciju, sve su to već negde ispričane priče. Ove, ispričane priče. Ili možda nama to sad, tako deluje. Ili, da. Mislim, sad kad si to rekao, potpuno si u pravu, znaš, ti kao jer relativno je mlada to grana kod nas u Srbiji. Da se ne lažemo. Mislim, sa jedne strane nije, postojalo je to ono... Ljuba Moljac, ali nije se to zvalo stand-up. Ali nije se zvalo stand-up. Znaš, znači to što su Minimax i on radili, nije to nešto što se zvalo tako. Znaš, ti onda možeš da kažeš i da ti je, ne znam, Balašević stand-up komičar. Da, ti je, ne znam, Lane Gutović stand-up komičar. Ali Ljuba Moljac po defaultu jeste. Slažim i on se. I Jova Radovanović, znaš, to je sad izgleda, znaš, to sad nije stand-up, ali u tom trenutku jeste bilo. Pa da, ali, znaš, ono, nikoga tako nije zvao. Nikoga tako, pa dobro. I onda nekako, možda jesi u pravu da je potrebno da vi, jako, znaš šta, vas je malo, i onda kad vas intervjušu, onda ti shvatiš da ti moraš po 10. put da pričaš istu stvar, a u stvari ne shvataš da ti ljudi, da će barem 2 ili 5 ljudi koji gledaju, na primjer, ovaj moj podcast, barem 5 neće znati šta je to i kao, ej, ajde vidim šta je to. Znaš šta, ima tih pitanja koje ja nikada nisam postavljao kao voditelj. Na primjer, dođe ti, ne znam, eto, meni je jedan od najdražih intervjua, dođe Aki Rahimovski. Aha. I sada imaš tu varijantu, muzičari, kada dođu negdje da gostu, ljudi ih pitaju, ok, ko ti je radio novu pesmu, ko ti je radio aranžman, gde je snimano? Koga to zanima? Ne zanima nikog. Ali postoji taj negde oficijalni deo koji prođeš. Da li da se zahvališ ljudima, da li šta. I ti prolaziš taj oficijalni deo sa njima. Prava pitanja, ona koja te stvaraju poznatim, popularnim, kvalitetnim, traženim, na kraju krajeva da dođu ljudi na tvoj nastup, nisu ta pitanja. Znači, evo sad, na primjer, imamo situaciju. Milica Pavlović, Ana Nikolić. Koje imaju istu pesmu. Zapravo je Milica Pavlović kupila tu pesmu, onda izašla demo verzija Ane Nikolić i sada se njih dve svađaju čija je pesma. Mada je očigledno od Milice Pavlović, nema veze. I ja nisam čuo za tu pesmu. Gomila ljudi u mom okruženju nije čulo za tu pesmu. I onda smo kliknuli da čujemo tu pesmu i ta pesma imala negde 6 miliona pregleda. Od kad je počeo hype, sad pesma ima 15 miliona pregleda. Jer je to ono što te tera da čuješ. Znaš, ljudi, voditelji, negde moraju da nađu šta je to kod mene, ako me već ugoste, ne kod mene, kod Crkija, kod Dabanovi, kod koga god, ako mene ugoste, šta je to kod mene što će naterati ljude da dođu na moje veče stand-up komedije. Može to baš ova priča o automobilima. Možda neko hoće da dođe da me prebije, ali mora da kupi kartu. Razumeš? Nešto je od toga. Ima ta priča o predstavi Peva i Brate. Išla je ta predstava, išla je i lepo se punila, ali je pravi bum nastao u emisiji Magazin In, kada je Kalinić gostovao i iznenada se, sada je to namešteno, ne znam, niko to ne zna, ali mislim, mnogi ne znaju. I onda se pojavio Andrija Milošević sa nekim lavorom i polio je Kalinića. I svi su pisali o tome šta je ove budala uradila kao... I onda je krenula njihova priča bila o predstavi. I krenula je predstava da se rasprodaje. Znaš, Đura sa Đurologijom od početka je on bio popularan i bio je brutalno tražen. Ali u trenutku kad je gostovao kod Ivana, jer gde drugo, kada je gostovao kod Ivana i kada je imao onu priču kako Brega bira pevače, što su svi videli, od tada je on punio po 7 domova sindikata, odnosno Kombank dvorane u tom trenutku za redom. Znaš, znači moraš da uradiš nešto što će zaista da natera ljudi da kaže ako je ovo ovako, ako taj čovjek, znaš, ako mene gledaju i kažu, ako on ovako razmišlja, kako li mu tek radi mozak na stand-up, valje to bi možda vredilo vidjeti. Da. Tako da, ja to ovo sad govorim iz voditeljskog iskustva. Znaš, uvijek sam gledao te stvari Hvala ti. Da predstavim. Hvala ti puno, zato što je ovo sad bio jedna ozbiljna lekcija koju ću zapamtiti. Pa jes, znaš, mislim, nisam ja to izmislio. Znaš, ja sam to pokupio znanje od nekoga, ali... Kako da ti kažem, to je ta varijanta političara kad gostuju u zabavnim emisijama. Svi već znaju njihove programe. Svi znaju šta obećava svako od njih. Ali onda političar ode u Ples sa zvezdama, ili u Zvezda Granda. Da, ili učit će bio. Pa da, znaš, ode negde da se predstavi nekoj publici koja, znaš, za njega ne bi glasala. Znaš, mnogi kažu kao taj političar je glup. Nije glup. Nema šanse. Nije glup. Nije nije Vesić glup što je napravio TikTok i što se blamirao ili manje blamirao za sve to. On je dobio ogromnu popularnost u javnosti zbog toga. Šta god mi mislili o njemu, ti potezi koliko god nama delovali bizarno, prijatelju, nisu oni upućeni nama. Zna on kome je to uputio i tamo gde je uputio, on je to...
ima i razlog zašto je Sićo, a nije Vesić. Znaš, ima da. Razlog kome je on to uputio i kako je on došao tu do nekih novih ljudi. Jako inteligentno, moram da priznam. Znači, nije to uopšte neki... Ne, ja ne mislim ništa da svako ko se bavi politikom mora bude ozbiljno inteligentno. I kako ti kažem, a da je on na TikToku stavljao svoje govore... Mi ćemo evo sada da napravimo ovde novo seteliste za Beograđane. Da je to kačio. Niko ne bili bi vozili vidi budale. Znaš, mislim i ovako neki kažu vidi budale. Ali ovako je došao do velikog broja ljudi. Tako je. Jer tako je iskoristio. I sada su ti ljudi u fazonu, ajde da ja vidim ko je Vesić. I neki možda ne provale. Ko je već neki provale, on tu dobije neki... I tako mu raste popularnost. Tako isto sa stand-up komičarima. Znači, ti možeš da praviš nešto što je smešno i da pričaš i to sve, i to je u redu, a na pitanje kako si počeo da se baviš stand-upom, a, znači, tako je počeo, evo, okej, okay, ja ću tako da počnem, neko će zapisati i možda će početi tako. Nije to toliko bitno. Znači, meni je bilo super kad mi je Kaliopi gostao, a, to je bilo odlično. Kaliopi, inače, malo ljudi zna, negde se našao taj podatak da obožava da peva na stranim jezicima. I onda je ona pevala na makedonskom, pa sam mi rekao da peva na srpskom, pa je onda posle toga pevala na engleskom. I mislili smo da je to u kraju i rekao sam, slušamo sada malo muzike, a onda posle jedno baš iznenađenje za Kaliopi i za vas. I onda sam mi tražio da peva na kineskom. I ona je znala, ja sam znao da ona zna da peva na kineskom, i ona je pevala na kineskom. I sada taj snimak je u jednom trenutku počeo da bude puštan na radio stanicama non stop, jer je ona pevala na kineskom. Znaš, kad imaš najjači vokal Balkana, ženski, koji peva na kineskom, onda je to, već je to wow priča. Znaš, već je viralno, brate. Već je viralno. I to kreće onda da prodaje njen koncert, iako niko neće da dođe zbog koncerta, zbog njene Čangči i Ončom pesme, nego će doći zbog, ne znam, kofera ljubavi. Opet je to bilo ono što je presudilo, kupit ću kartu. Ali ipak je Bato. Znaš, ipak je Bato. Bato, odlična pesma od Lepe Brene. Da. Da. Ovaj, dobro, ništa, toko stand-up. Pa dobro, pazi, ja sam stand-up komičar profesionalno, znači da živim, zarađujem od toga, negde 5-6 godine. Uh-huh. Radio voditelj sam da zarađujem od toga što manje, što više od 2005. Znaš, da. Mislim, logično da imam mnogo više da pričam kao voditelj. Pa dobro, znaš šta, i ja sam želeo da tebe prikažem na jedno, znaš, kažem ti, svako ko ukuca tvoje ime i prezime i žele nešto da zna o tebi, čuće o stand-upu. A ima toliko toga da možeš da ispričaš, evo, imamo još jedan segment, ali imam još jedno pitanje za stand-up koje mi je sad palo na pamet, a to je bilo vezano baš za to, razlika, klub i velika scena. Da li, ne zato što meni nekako stand-up deluje intimno. I kada ga slušam, ne znam koliko, nisam bio u velikoj dvorani, bio sam u nekim klubovima i to, ali nisam nikad bio, i to davno. Kad nisam imao dete. nekako je meni to ipak za klub, ne znam zašto, ali mi je nekako to... Moje lično mišljenje je da zavisi i od teksta, i od komičara, aha, i od svega. Naprimer, imamo Srke Jovanovića, čiji je tekst do sekunde poslednje precizan, tačan, dobar kvalitet. Znači, to je tako urađeno, mislim, on to izvodi jako dugo, ali to je toliko lepo urađeno da je to jedna predivna forma koja može da se izvede i u Benakibi i koja može da se izvede, oni to izvodi u Zvezdara teatru. Kao po mom mišljenju, drugom najvećem pozorištu u gradu. Neću da kažem ko je prvo. Ali, znaš, mislim, stvarno je toliko široko. I za jednu i za drugu publiku je. Sa druge strane, imaš nas, neke komičare koje volimo improvizaciju. Improvizacija je super u pubu. Da. Na velikoj sceni već to ne izgleda toliko moćno. Jer u pubu se svi negde vidimo, svi možemo da komuniciramo sa nekim i da u trenutku smislimo foru, glupu ili manje glupu, ali da je smislimo i da to u pubu ima neku svoju... Sad sam bio na večeri Crnog humora i neki lik je tu nešto pričao, onako baš je bio zagrejan za večer Crnog humora, rekao, dobro, brate, ajde reci kako se zoveš. Mislim, užasna glupa fora. I sada u tom vibe-u kluba, onako zadimljenog sve to, ja kažem, dobro, brate, reci kako se zoveš. Kaže, Vuk. I ja sam odgovaram, I mislim, to je toliko... Evo, sad mi je malo transfer blama od te fore, ali ono, publika znaju da je spontano. Znaš, znaju da je takva varijanta. Na velikoj sceni da ja nekog pitam tamo u publici, je ti treći red, četvrti red, već si otišao, prijatelju, ne može to tako. Da. Ne može to tako. Tako da,
Znaš, meni je tu negde već između. Znaš, zavisi malo i od raspoloženja i od toga šta izvodim i kako izvodim. Ako izvodim neki tekst, sad sam bio u Makedoniji na nekim nastupima, ovaj, tad sam ono bio na toj većoj sceni u njihovom nekom domu kulture, izvodio sam svoj stari tekst koji ja ispričam i to je to. A volio bih da budem tamo u pubu da malo, znaš, popričam sa njima o tome. Pa da vidimo da li su ovi Makedonci ili su možda Bugari. Znaš, da. Znaš, na primjer, zašto ti to kažem? Uhvatio sam, mislim da se zove Goran iz Hrvatske, je li tako? Stand-up komičar. Goran Vinčić Vinča, taj. Pa sad, ajde, slab sam sa imenima. Dobro, mislim, ne znam. Da, ovaj... on je neverovatan improvizator. Da, on. Samo interakcija sa publikom. Onda je on, da. I sad, znaš, zamišljam njega u nekoj takoj velikoj sceni. Mislim, bio je, ali je, znaš, to je baš ono... Pa ja ga nisam slušao, ja sam ga slušao baš ovde u klubu Benakiba, i meni je on odličan. Meni je on odličan. Bilo je ljudi koji su možda malo, znaš, nisu očekivali to. Ali to je isto ono što je važno. Ideš na Vinčića, ne očekuješ priče o, ne znam... Da. Ono, spremljaj, znaš da će da pita nekoga nešto iz publike. Tako, i da će da sprda. Tako je, ti ako ideš na njega, ti očekuj da će biti pitan. Možda nešto. Razumeš? Da. Zato što moraš da znaš gde ideš. Ako ideš, na primjer, na Srki Jovanovića, teško da ćeš biti pitan za nešto, zato što je to potpuno drugi format stand-upa. Znaš, drugi format stand-upa je Jimmy Carr, drugi format je Ricky Gervais. Imaš Pabla Franciska, kog smo mi svi prvi pogledali ovde sa ovog podneblja pre 20 kusur godina. To je forma stand-upa sa tim imitom. On je Neša Bridges. Da. Znaš, to je jedna potpuno treća forma stand-upa. Nije... Upravo to, stand-up je zanimanje, kao što je muzičar zanimanje, ali imaš različite formate, različite... Znaš, i šta si ti, jesi ti narodnjak ili rocker? Ja sam uvek. I, znaš, ne isključuje jedno drugo. Da. Znaš, Čola je jedan stil i Čole do jaja. Drugi stil je Vlada Divljan i Vlada Divljan je do jaja. Treći stil je Dragana Mirković. O ne, tek. Znaš, ali to je sve različito. Znaš, negde sam to pročitao kada je umro Jay, da čovjek ako hoće da razume Beograd, mora da razume i Jaya i Milana Mladenovića. Da. I to je ta varijanta. Znači, oni se bave istim zanimanjem na dva potpuno suprotna načina. Ali, oni se opet spajaju. Opet se spajaju negde. Znaš, daju jake poruke. Tako i je. Dobro. Tako, o njima bi mogli baš ozbiljno da pričamo, pogotovo o Milanu, ali ja isto. Znaš, mislim, to je ta varijanta i stand-upa. Ne, nismo mi svi isti, mi smo svi jako različiti. Neke stvari su slične, nekad se desi da napišemo istu foru, znaš, mozgovi nam rade jako slično, tako da to se sve dešava, ali različiti smo. Znaš, ima ljudi koji kažu, na primjer, gledao sam stand-up i meni se to ne sviđa. Koga si gledao? Petra Petrovića iz Opova. Pa, dobro, brate, ali postoji još neko. Znaš, to je kao da odeš, ne znam, na koncert, bila je Pink u Beogradu. To je bio jedan od najgorih... Ozbiljno jedan od najgorih koncerta ikada. I sam mi se spustio rekao, a, koncerti, to je sranje. Ja neću ti... Pa nemoj me zajebavati, čoveče, znaš. Ili da odeš ono na... Meni najbolji koncert u Beogradu na kom sam bio i najbolji koncert u životu na kom sam bio, Waters i The Wall, kad je bilo. 1. septembra 2013. Dobro se sjećam. Znači, najbolji koncert, to je spektakl. Ono, meni je bilo u tom trenutku žao što ne duvam, jer bi mi sigurno bilo ono još sve emocije, bi bilo još jače. I stvarno, posle tog koncerta, gde god da sam bio, a posle toga sam ono, ne znam šta već sve slušao, bilo mi je super. Bilo mi je do jaja, ali ga nisam upoređivao sa ovim jer je neuporedivo. Da, znaš, nemaš, kao kad sam išao na Queen 2009. Naravno bez Freddy-a, bio je Paul Rodgers tada pevač i on se nije ni trudio da bude kao Freddy. Ali sam ispred sebe, došao sam mnogo ranije, ispred sebe na 2 metra sam video Briana Maya i bio sam u zonu... Brate, čoveče, znaš, ono, posle je potpisivao ploče tamo ljudima, ja to nisam znao da je isto moguće da će Brian May da bude takva faca. Ali eto, desilo se. I, ali nisam ono posle Queen-a rekao, brate, okej, Pink Floyd May nije toliko kao Queen, neće da idem na tog Waters. Ići ću. I, brate, oduvalo me. Znaš, oduvaće me možda nešto i jače od toga, ne znam. Dobro si naprijed tu portal. Dobro si. Hvala ti. Mislim da imaš iskustva. I tebi je voda super. Mogu ja od vas stand-up komičara neku pohvalu, bre, da dobijem normalnu, bre, evo te, svi kao, super je Goksija. Super je bilo kod Goksija, preporučujemo sve, ali... Eto, zove neko Goci. Ne. Da, onda ništa. Posljednji segment ovog našeg napornog i dobrog razgovora, putovanje.
Dobro. Video sam da voliš dosta da putuješ i to mi je mnogo drago. Jedino što se ne slažem u tome, ja obožavam zimu i meni je skijanje sve. Ja bi more dao 2 mjeseca za 10 dana skijanje, znaš, i uživam, ono, naravno, šalim se, volim ja i leto, ima to svoje, ali, kažem ti, pre bi ja planinu i više volim jorganče i to da se pokrijem nego da sad ovdje se topim. Tako da, eto, interesuje me, ta ljubav ka putovanju, to je nešto ono kao normalno što kao svi vole, kao svi idemo mi da putujemo. Dakle, ono, vidiš se sa devojkom kao prvi put šta voliš, volim da putujem. Da, ajde! Da. Ja baš volim samo gaj bi da budem. Da, da, svi volimo, znaš, ali me interesuje da li, da li ono nekako imaš, ne znam, moja Keva, na primjer, to ima. Ona kad se vrati s putovanja, ona već razmišlja da će dalje. Znaš, no, ja sam gori. A, ti si gori. Ja sam gori od tvoje majke. Ti na putovanju razmišljaš da ćeš. Ne, još gori od toga. Ja, na primjer, imam sada, bio sam na Siciliji i sad idem u Pevkohori za 3 dana. Znači, mislio sam ove godine da imam malo više letovanja. I ja sada, znači, još nisam krenuo u Pevkohori. Ja znam gdje ću sljedeći. Znaš, ja već znam gdje ću sljedeći. Znaš zašto? Zato što prvo, putovanja su nikad jeftinije. Dobro. Znači, više novac nije izgovor. Nije. Vrijeme može da bude izgovor. Itekako. Društvo isto nije izgovor. Idi sam. Idi sam, ja sam putovao sam, imao sam taj trip da jednom godišnje, to je bilo do korone, vratit će se to, ali da jednom godišnje odem negdje na 5 dana sam. Išao sam sam u Pragi, išao sam sam u Beč. Eto da vidim, da doživim grad onako kako ja hoću, bez pritiska, da li ne. Tako je, znači bez kompromisa, bez ičega. Tako da, meni nije, znaš, jasno da je sad toliko moguće odići svuda. Ti možeš do Osla da odeš za 4000 i da se vratiš iz Beograda. 4000 čega, dinara? Dinara. Aha. Znači, toliko košta povratna karta sa ručnim prtljagom, a ne treba ti više od ručnog prtljaga za 3-4 dana. Ti ode u Oslo. I sada, osim ako nemaš vremena, jer kao posao, porodica i sve ostalo, nisam, zato što išao sam na Siciliju, mislim. Aha, više volim to prije krajeva, to ti pričam. Ali, ako imaš mogućnost vremena i svega, ne vidim šta bi te sprečilo. Jer nije putovanje samo da, ne znam, odeš pa da se kupaš u vodi. Ja zato idem u Pevkohori, malo na štrebi, malo na srpskog. Ali sam išao na Siciliju da bi stvarno upoznao pravu Italiju. Da bi stvarno video, čovječe, ti šetaš tamo, ti vidiš kako žive ti ljudi. Veruj mi, mi idemo kolima iz centra Palerma, znači Palermo nam je bio neki 6-7 dan. Ko vozi? Moj drugar. Nenad Uzelac vozi. I idemo odatle do plaže koja je na predgrađu Palerma. I ja imam pištolj na vodu. Jedan jako drag poklon koji nosim sa sobom na putovanje. I kroz prozor idem iz Palerma i prskam ovako. Kaže Uzelac, brate, ubit će te, neko moje drevnama. Rekao, neće, brate, veruj mi. Kaže, dobro, brate, ja ste upozorio. Ja prskam i stanemo na semafor i tu je cvećara. I ja uzem iz pištolja na vodu, prskam cveće. Razumeš, kao i ovo, Italijan, kao u filmovima, brate, scena. Italijan, eko, prskamo se, razumeš, samo ono, ja mu prskam cveće, on presveća, razumeš. Čoveče, znaš, sad je to tako mala stvar, ali ti ideš Sicilijom u auto sa spuštenim staklima, prskaš ono, čoveku kao cveće, on je srećan zbog toga i sve to na putu do plaže, krenuo si iz jebenog Palerma. Znaš, mislim, to su stvari koje ćeš pamtiti ceo život. Znaš, stvarno, i stvari koje te obogaćuju na neki način. Evo, malo pre smo pričali, znači, mi smo na Fakultetu političkih nauka imali te varijante, na primjer, ozbiljnih tema, patriotizam, nacionalizam i sl. I narativ profesora i tih ljudi iz nekog NGO sektora je bio, čim malo proputujete, shvatit ćete da je patriotizam kurac i da ništa ne znači. Odeš u Italiju. Evo, u Grčkoj su svi bili. Znači, svuda vidiš grčku zastavu. Ti ovdje si na državnim institucijama ili gdje Vesić nije podelio, ne vidiš srpsku zastavu. Znaš, mislim, mi smo najmanje u tom nekom vibe-u. Pa mi smo, bre, ja mislim, i narod koji se najbolje asimiluje. Pa da, bukvalno. Znaš, ti tako upoznaješ putovanje. Na stranu to, svet kroz putovanje, na stranu to što ćeš da pojedeš neke stvari, popiješ neke stvari, popričaš o ljudima, o nečemu, to su stvarno stvari koje ostaju. Ja imam jednu varijantu razmišljanja da ako nemam konkretnu stvar za koju štedim, auto kreće na vožnju u septembru, opa. Da, auto u jednom trenutku stan ili učešće za kredit za stan ili šta god tu bude bilo, ja ću da imam neki određeni novac kod sebe koji će da mi bude za ne daj Bože, za novu koronu i novog doktora Kona. Neka bude. Ali sve ostalo što ću zaraditi,
ja ću trošiti, da li na putovanje, da li na kafanu ovde, da li na... Znam mnogo ljudi koji štedi, tako skupljaju pare, nikad se ne zna za crne dane niko ne dođu, tebi ostale pare propale, pojela inflacija, nigdje nisi otišao, ništa nisi video, ništa nisi kupio, niti novi auto, niti stan, niti bilo šta, ali imaš pare. Šta će ti? Da. Šta će ti? Znaš, iskoristi to, ovaj, što eto sad ovaj, imam neku svoju firmu, radim privatno, sam sebi određujem ovaj, posle mnogo godina gde ću, šta ću. I kako ti kažem, eto imam prilike ove godine, prvi put idem 4 puta na letovanje i... Zašto ne? Zašto ne? Znaš, mislim. I evo jako važna poruka za klince. Nisam ja sad na neki mamlaz koji je tako uzeo pare od roditelja ili nešto pa ide to. Ne, brate, nego sam stvarno radio ko konj od januara do sad. Znaš, ono, prelazio toliko kilometara da bi nastupao, smišljao reklame, vodio korporativne evente. A čekaj, ta firmica ti je vezana za reklame, za Voice? Ma, svašta radim. A, svašta radim. Svašta radim. Ne, mislim, radim ono i konsultantske usluge u određenim sferama, bavim se marketingom. To su neke stvari koje radim u trenutnom periodu i naravno stand-up mi je primarno. Znaš, i naravno scenariju za TV scenariju. Da. Znači, ja nemam to fiksno radno vreme. A čekaj da te pitam još za putovanje. Više voliš da otputuješ sa agencijom ili da ideš na Boom? Zavisi gde. Aha. Zavisi gde i zavisi šta. Na Siciliju sam otišao na Boom. Mm-hmm. Nenad Uzelac je najveći fan Sicilije. On voli Siciliju više od Coppola, ja mislim. I mi smo onda, nas dvojice i još jedna drugarica Danica, smo išli ovaj 9 dana. I onda, mi smo znali u svakom trenutku kada sam išao preko agencije. On je znao tačno, idemo sad Boka, pa ćemo Raguza. Sve znao je tačno koji dan, gde ćemo, šta ćemo. I to je kao da sam išao preko agencije. Dobro, danas je to malo ali... lakše, zato što imaš booking. Sve. Ono, baš, znaš, nije ono ko ranije, pa mapa, pa izvinite, li ima ovde negde smešta, znaš, to je baš ono heavy. Sa istim čovjekom sad idem u Pevkohori. Pevkohori je mesto selo u Grčkoj. Da. Ima plažu i Luna Park. I bukvalno znamo samo da ćemo ići kolima, znamo da ćemo biti smešteni. I doći ćemo i ideja je da se kupamo i ništa nas ne zanima. Znaš, ne zanima te kao. Ali naravno, ako ideš u Madrid, u martu sam bio u Madridu, ako ideš u Madrid, prijatelju, ajde napravi spisak šta treba tamo vidjeti. Treba da doživiš grad, naravno, da izađeš, da sve to, ali ne možeš da odeš u Madrid, da ne odeš u Kraljevu palatu. To je, bre, božanstvo jedno. Znaš, na primjer, meni, pošto sam bio dugo u Crvenom krstu, mi smo manje više putovali na taj način što, okej, nama Crveni krst organizuje karte i sve to, ali spavanje uvijek je bilo kod lokalaca, znaš. I sad, isto tako i kad organizuju se te skupštine, to su, pošto svaka organizacija Crvenog krsta u svakom mestu, znači, bukvalno svako selo ima organizaciju Crvenog krsta, i onako ima omladinu, ona organizuje kao tu godišnju skupštinu, koja je u suštini 3 dana razmene, znači, iz svih organizacija se dolazi tu, i onda sad tu kao ima neki zvanični deo, ali uglavnom je to žurkanje, zezanje. Dobro. I... meni, na primjer, je to bio najveći doživljaj koji sam doživio kao putovanje, zato što, okej, jeste to bilo na nivou samo bivše Jugoslavije, ali ja kada odem u Sarajevo, to je tada kad sam pre, sad već, dosta godina, kad sam odlazio u Sarajevo, ja se sjećam, ja sam jedne godine otišao u utorak. Pazi, počinje u petak. Ja sam došao u utorak, bio sam kod Kenana u Sarajevo smešten, mi smo svaki dan išli na Bjelašnicu na skijanje, i posle petak sam ja otišao na skupštinu. Znači, to je sad taj jedan doživljaj gde ti spavaš kod nekog, živiš sa njegovom porodicom, on te vodi na žurke koje, znaš, mislim, to je bila, na primjer, neka 2006-2007, gde još uvek rat i cela ta neka priča sa tim muslimanskim življem nije baš bila na nekom zahtevnom, ali ti doživljavaš neke neverovatne stvari. Znaš, koje dete vidiš da ti ljudi njih boli dupe, iako su oni suštinski ozbiljno doživjeli taj rat, razumeš? I nebitno, sada ne pričamo na tu temu, ali hoću ti kažem, taj doživljaj kada ti ideš na Bum i spavaš negde i ne znaš gde ćeš, je najjača stvar. I ja to moju majku nikad nisam mogao da ona nikad nije mogla shvati mene i moja putovanja, ko što ja nikad nisam mogao da razumem kako može da ideš u sve uređeno i samo pratiš onaj kišobran i ko... Pa imao sam ja to kao klinac. Bila neka organizacija Živjeti zajedno, 8 gradova iz Srbije su se spajali, pa smo svi išli kod svakog. Dodušće samo u Srbiji. Ali je baš to bilo moćno. Ali ima, na primjer, nekih čari kod agencije. Ja, na primjer, putujem
nekad sa Vivom, nekad sa Travelinom, sa Travelinom čak i radim, odlična agencija stvarno. Pa oni imaju najjače ovaj last minute varijante. Last minute varijante i izlete. Izlete da. Najbolje rade. I ovaj, onda kad je ta varijanta izleta po Srbiji, mnogo je bolje ići preko njih. Zato što ti imaš, ne znam, Stara Zvaću Pazova... Zvaću i da budu sponzorstvo za ovu emisiju. Hoće, hoće sigurno. Ideš Stara Pazova, pa ideš Sremska Mitrovica, pa nastavljaš dalje do Zasavice, pa napraviš tu jedan ceo krug i vratiš se. Sve ti organizovano i nemaš frke oko toga. Da bi išao sam tu već na jedan dan na izlet, mnogo je to komplikacija. Ne da, znaš, da. Ti ne znaš koliko ti treba da se zadržiš u Zasavici. Oni znaju koliko ti treba i stvarno to lepo naprave. Sa druge strane, kada odeš, na primjer, to, hoću da odem, ne znam, Sicilija. Sicilija je velika, zaista, i ti imaš 9 dana. Agencija ima svoj program, ti imaš svoju ideju. Za 9 dana šta da vidiš, šta ne. Mi smo otišli u Bar Vitelli gde snimam Kum sa Voka. Mi, ja verujem da bi svaka agencija dala 2 sata tu. Mi smo 5 sati sedeli, ovde. Da, da. Brate, ja sam ušao unutra. Oni imaju neku stolicu za koju kažu da je stolica na kojoj sede Al Pacino. Ona isto izgleda. Isto izgleda. Da li je to ta, mislim, ko će ga znati. Ja sam ušao i kao debil. Sat vremena, brate. Znaš, ono, kad sam bio u Berlinu, sećam se, bio sam s ortakinjom i ona ide na jednu stranu, ja na drugu. Znaš, zanimljeno s različite stvari. Ja idem u Zovrt. Iz dva razloga. Prvi je zato što je tu mi djeca sa stanice Zo, tu je ta stanica železnička pored Zovrta. A drugi je što je to zoološki vrt koji ima pandu, koju ja nikad nisam vidio uživo. Ja sam 3 sata gledao pandu kako jede. Meni je bilo top. Znaš, tako da to ne mogu ti sve da agencije. Tako znaš, ako hoćeš da vidiš ono pandu kako jede, ni jedna agencija ti neće dati 3 sata za pandu i 3 sata za ostatak zoološkog vrta. Ti si genij, brate. Pa ne, pa to je, znaš, ali kako ti kažem... Ideš u Berlin, znaš, i sad okej, imaš clubbing tamo koji je takav kakav je, sve to u redu, sve to super, istorijski je grad. Da, da. Kakav je, ali kao imaš i neku stvar koju ćeš da uradiš prvi put u životu. Znaš, otići ćeš, vidjet ćeš kao pandu, znaš. I sad ja, evo, prošlo je 4 ili 5 godina od kad sam bio u Berlinu, ja si dan danas sećam svega toga. Znaš, ja znam kako pa... Brate, vidiš životinju uživo, to premenjuje bre dušu, čovječe, yes. Stvarno se osjećaš. Znaš, ono, kad dođeš sa putovanja, koliko se osjećaš bogatije, ako si dao, ne znam, 500 evra na putovanje, ti se osjećaš za 1000 evra bogatije. Yes. Ako si dao 100 evra, za dnevni izlet daš 1000 dinara, za 5000 se osjećaš bogatije. Yes, yes. Znači, ne, stvarno... putovanja su... Znaš, tako da, stvarno je greotovno, znaš, ono, ima mnogo ljudi koji tu rade na crno, koji rade tako da nemaju godišnji odmor, koji imaju godišnji odmor koji je manji od onoga što treba. Nažalost, ljudi iz mnogo razloga pristaju na to. Ja sam bio u sličnim situacijama, znači nisam ja nešto sad, znaš, tu... Pa smislio smo svi. Pod staklenim zvonom, da, da, da. Ali moj djede je da rekao jednu, kako se zove, mnogo dobru stvar koju mi je mama prenela, mislim, ja i čuo sam od njega uživo. Kaže, ako ne uspeš sebi da organizuješ 10 dana, da. Godišnjeg odmora, znači za godinu dana, ne treba da živiš. Da. Onda moraš nešto da menjaš. E, imam taj, ono, naravno, treba juriti karijeru, treba napredovati, da. Jer se ti osjećaš jače i moćnije. Apsolutno da. Ali 10 dana godiš. Apsolutno da. Ali pazi ovo. Ljudi na posao, ja mislim da je to malo ostalo od komunizma, znaš, to radnik se cenio. I ljudi na posao negde malo ovde gledaju kao na glavnu stvar u životu. Da, ti imaš dete i treba ti posao da bi tom dete to omogućio neke stvari, naravno. Ali koliko je to dete zaista srećeno ako ti samo na posao misliš? I sad imam situaciju, na primjer, sa prijateljima koji rade od 9 do 5. Ponedeljak rade od 9 do 5 i kao hoćemo na piću u ponedeljak. Ne, mogu, dolazim sa posla, ja dok dođem kući bit će 6, moram malo da odmorim i da spavam. Rekao, dobro, zašto? Pa sutra moram da budem odmoran za posao. Dobro, sutra je utorak. Na taj način se živi do petka. Znaš, onda u petak uveče umoran sam od posla. E, subota je dan kad se izađe i prošete preko dana i uveče se lumpuje ili šta god. Govorim ljudima koji još uvijek nemaju porodicu, mada i sa porodicom je slično. Da, da. Nedelja, evo, već onako, popodne moram da se spremam za posao. Imaš 7 dana nedeljno. Ti si 5,5 do 6 dana proveo u odnosu na taj posao. Koliko god da voliš neki posao, na kraju dana taj posao zapravo ti služi da ti možeš sebi da obezbediš lep život. A ne treba lep život da rizikuješ da bi sebi obezbedio dalje taj posao. To jesu povezane stvari, ali ako tebe posao toliko jede, da ti ne možeš u sredu uveče da izađeš na piće, ili ako imaš dete, da ne možeš to dete da odvedeš u sredu uveče u Luna Park, šta god, zato što imaš sutra posao, pa za koga radiš? Za koga ti to... Zašto ti toliko para? Apsolutno se slažem sa tom, samo da nas ljudi pogrešno ne shvate. Svi
evo ja konkretno sam živeo 6-7 godina takav život, mm-hmm. ali sam ja znao da će tome doći kraj. Mm-hmm. Znači, mora svako da prođe kroz taj period da radi 7 dana po ceo dan, ali zna da ima plan da se to neće desiti i ja danas nemam. Da. Radno vreme. Da, da, da. I ja danas mogu da pobegnem kad god hoćeš na godišnji odmor, da, da. A moja žena koja radi od 8 do 4 ne može. Ona ima 20-30 dana godišnjeg odmora i to je to. Da. Ali to su naše odluke u životu i to je ono što čemu ti pričaš. Fak, ja pravo da crta ali svoj život da, želi, tako je, da, ali mislim da ako kreneš da kukaš nad svojom sudbinom, da, da. Moraš nešto da promeniš. Znači, i moraš da budeš svesan toga baš o tome da ti jedno 5-6 godina moraš kod crnac da radiš, da bi mogao sistematski da to rešiš i da onda kažeš, e, sad ne mora. Pazi, ako najlepše godine ovaj, po nekom defaultu, nečijem, su kao kada se zaposliš, jer si dalje još uvek mlad, u punoj snazi, nemaš porodicu, imaš vremena, bla, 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 i neko to smatra za najlepše godine. Meni su te godine provele, ja sam te godine proveo 8 godina na Naxi radio, od kojih sam 4 godine radio jutarnji program. Radio sam ga od 2013. znači od kad sam imao 25 do kad sam imao 29. Znači godine kada si u punoj snazi. Ja sam radio jutarnji program na radiju. Ustajao sam u 4, bio sam gotov sa poslom u 11. 12. Kako god. Ja nisam mogao da izlazim radnim danima uveče da bančim. Ali kada je god prijela prilika da me neko zove, moji drugari to znaju, on radi jutarnji, on će izaći uveče. To nije nikakav problem. Ja izađem uveče. Ne spavam celo veče. Dođem ujutru. Ali sam sebe trenirao. Jeste mi malo mučenje dok završim taj posao, ali ga odradim perfektno. Znači, po svemu onome što je traženo, ja ću da ga odradim, ima da ga odradim. Ako sam mogao da izađem, ima da ga odradim. Dođem kući, ako treba, padnem mrtav. Ali sam uradio nešto, znači, ovom se sećam kad je dolazio kod mene, ovaj, dok je živo u Subotici, dođe on u sredu, uveče su nastupi u BGE-u, na primjer, i dođe on, i mi posle nastupu kaže, kako ćeš bre sutra u emisiju, kao, najnormalnije. Ja stvarno dođem ujutru najnormalnije. Ove, i ispričam to što treba da se ispriča, uradim to kako treba da... Naxi radio nikad nije imao problem sa rejtingom jutrnje kad sam ja radio. Znaš, nije firma, a hvala Bogu u toj firmi su uvijek bili tolerantni na sve te stvari, dok su rezultati... Znači, zanima te finalni proizvod, kako ćeš ti do njega, ne zanima nas, prijatelju, znaš. I stvarno je tako, ja mislim i dan danas tamo ne znam, ali ovaj, varijante da stvarno nisam želeo da rizikujem svoj život. Ja sam obožavao posao voditelja. Bio obožavam i danas, samo bi ga radio drugačije. Ali obožavao, ali nisam mogao da dozvolim sebi da ja samo na to mislim i da nemam apsolutno ništa drugo. Ne mislim ja sada, da se razumemo, ne mislim ja samo na izlaske bančenja i ostale gluposti. Da, da, možda to nekog ne ispunjava, moraš da imaš neki svoj ventil i potpuno si lepo opisao sve. Imaš konak kneza Miloša, dole u Topčideru. Znači, koliko je ljudi koji gledaju ovo otišlo tamo? Ulaz je 100 dinara ili 150, ali manje od 200 sigurno. Ništa novca. U tom konaku, pored, na primjer, one čuvene odore kneza Miloša, one crvene, koje samo si, znači, da. Original stoji tu, možeš da ga vidiš, imaš i pištolj kojim je ubijen knez Mihajlo, koji tu stoji. Znači, zamisli da ti možeš da vidiš pištolj danas. Koliko je to ono, koliko naši predstavno, na primjer, tužni što to nisu mogli. Ti danas, tu, u Topčideru, na 15 minuta vožnje od centra grada, imaš mogućnost da to vidiš za manje od 200 dinara. I sad ti to nećeš iskoristiti. I bit ćeš u zonu, mrzi me, ovo ono, treba da radim. Idi, vidi, bre. Idi, a onda, odeš u Barcelonu i svaki ulaz u muzej ti je nije ispod 10 eura. Da, i odeš. To mi je ono prebizarno. Znaš, pa, to je nešto što sam ja, na primjer, se raspravljao sa mnogima, znaš. Mm. Gde, kao, dolaze stranci, a ne idu da gledaju, znaš, idu na naše splavove i prave od nas parti zemlju. A kažem, šta mene boli dupe, šta će oni da gledaju? Ti znaš da 90% našeg stanovništva nije vidjelo ništa u muzeju. Da ti imaš fakultetski obrazovane ljude koji ne znaju gdje se nalazi Narodni muzej. Razumeš? Mm-hmm. Znači, mene stranac da vidim moju istoriju ne zanima. Mene zanima moj čovjek da vidim na svoju istoriju. Znaš. Pazi, u Madridu, na primjer, imaš njihov nacionalni muzej, muzej kraljica Sofije, jedan pored drugog. Ulazi su papreno skupi. Baš papreno, ali ako ideš posle 5 popodne, od 5 do 8, ulazi besplatan. Znači, ako hoćeš da daš sebi full ugođaj, onda je tako, a ovako moraš papirno da platiš. Narodni muzej u BGE-u, nedeljom ima besplatan ulaz. Da. Ostalim danima, ja sad ne znam koliko je cena, ali kad se otvorio, bile 300 dinara. To je sramota. Da. 2,5 evra da uđeš u najveću kulturnu instituciju u zemlji, to je sramota. Znači, ja znam da mnogo ljudi ovde nema para, ali taj ulaz mora biti 1000 dinara. Da. Znaš, moraš isto omogućiti da nedelja bude za džabe, da ljudi koji nemaju novca imaju priliku da to vide, naravno, apsolutno, ali znači nema cima, ulaz u muzej koji košta 12 evra.
na primjer. I ima majicu na rasprodaji koja mu košta evro. Znači, za evro kupuju majice ljudi. Kod nas imaš ulaz u muzej koji košta evro, a majice na rasprodaji koštaju 12 evra. Znaš, potpuno je... What the fuck? Da. Znaš kao, pa ne, stvarno mislim, mislim, jedna stvar, svima treba omogućiti, ali prosto za takvo blago davati u takvo bescenje, to mi je potpuno sumanuto. I još jedna sumanuta stvar, kad smo pričali o putovanjima. Bio sam u Boru početkom decembra na nastupu. I hteo sam da idem u Muzej rudarstva i metalurgije, koji je jedini na prostoru bivše Jugoslavije u Boru. Bio sam u Fudom, to mora da se vidi, to je istorija. Grad je nastao zbog toga, znači, hoću da vidim šta je. Ne radi. Zašto? Nedelja. Jer je to državna firma, oni rade od ponedeljka do petka. Gomila muzeja u zemlji radi od ponedeljka do petka, od pola osam do pola četiri. Pa kad će ljudi da ih posete? Znaš, jer kao neko ima državnu službu i on neće da radi čovek nedeljom. Pa kad će da ti poseti mu, radiš u muzeju, bre, nisi, bre, radnik u fabriku. To je, znaš, to je ta varijanta, ono, gomila stvari koje su im potpuno nelogične i sumnjive. Ali... Hit. Da, nisam da. To znao. Pa, Zološki vrt u Boru, ne znam kako, govorimo prva nedelja decembra, tad sam bio, Zološki vrt u Boru mali je, jako je loš u principu, ali opet značajan za ljudi iz tog kraja. On subotom radi do 3 popodne. Pa čekaj, bre, čoveče, pa zološki, pa kad će roditelji da vode decu? Pa neće ih voditi utorkom u 12, subotom će ih voditi. Daj, bre, mislim, daj nek se neko pozabavi tim stvarima. Znaš, mislim, znaš, daj negdje i besplatne ulaznice za državne stvari koje svi finansiramo i koje treba da budu dostupne svima, naravno, ali daj, bre, ostalo iskoristi nekako, brate. Pa evo ti kao, na primjer, stranac, odeš u Berlin i vidiš ulaz u jedan muzej 15 evra, u jedan muzej 2 evra. Pa bit ću u fazonu, pa neću da uđem u ovaj u 2 evra, u 15 ću možda i da uđem, ako mislim, ovaj u 2 evra, to je neko sranje, ne. Tako razmišljaju ljudi koji su turisti, zašto misliš da će stranci onda otići u Narodni muzej? Da. Znaš, stavi kartu, rezidenti, ok, 200, 300 dinara. Inostrani posetioci, da. 15, mislim, daj neki šablon, ono, kao i sve normalne države. Strašno. Dobro, jako važna tema za stand-up komediju, inače, ok. Pa nisi ti, ja sam ti na početku odmah rekao da ćemo mi najmanje da pričamo o stand-up. Da. Jer nekako, evo sad završavam ovaj razgovor, ali nekako mi deluje da stvarno kada mi dođu ljudi i kada tako pričamo o nekim stvarima koji nisu njihov fokus, oni se rasterete i nekako, eto, volio bi da do tebe dobijem taj feedback, kako si se osjećao kod mene. A da ne bude, slobodno me pljuje. Iskreno, jedan od najlepših podruma. Fali jedan kauč ovde, pa možeš dva podcasta da snimaš, ako znaš na što mislim. Ne, super mi je, znaš, mislim, ja sam za tebe čuo mnogo, ono, baš od ono kad si radioš sa Karolinićem i te prve podcaste, i rekao sam ti, evo da kažem da ljudi znaju, znači oduševio sam se što si imao Rackova u emisiji, znači Racko je ono jedan od najvećih živih pijanista ovde i prosto mi je neverovatno da je ušao u ovakav podrum gde dolazimo Dabanović, Olman i jaka. Znaš, ali stvarno to je... Jedan od retkih ljudi koji ima apsolutni sluh. Da, znači stvarno je prosto, ono, mene ta emisija toliko držala i toliko mi je bilo, ono, apsolutno mi je najveća preporuka da se to... obavezno ljudi pogledajte. Da se to ogleda. I kako ti kažem, mislim, tvoj entuzijazam dovodi do tvojih rezultata. Znaš, tvoji rezultati nisu milionski pregledi i slično, ali opet, da nema tog entuzijazma, ne bi imao prvi intervju sa Mitrovićem poslovnog otkaza, Darko Mitrovićem, ne bi imao Rackova, ne bi imao... Ne bi imao vas. Svi stand-up komiti, nisu svi, ima nas još mnogo, izvinjam se, ali Olman, Jovanović, Dabanović, ja smo ti bili u roku od par meseci. Tako, znaš, mislim... Nije teško doći do nas, niti bilo šta, ali volja tebe jeste da niko od nas nije rekao, ne mogu, ajde sutra, ne, svi smo rekli, može taj dan, taj termin, može, doći ćemo. Može, da. Tako da. Hvala ti puno što si došao, meni je stvarno prijelo, stvarno mi je prijelo i moram da ti se još jednom zahvalim na lepim savjetima za moj dalje napredovanje, jer mi to treba, jer nemaš od nikoga da učiš, a nemam baš sad vremena da upišem FNP. Brate, imaš ono, znaš šta, imaš od koga da učiš, ono, najbolje se, mislim, formalno praksu. Obrazovanje je super i naravno da je jako važno, jer te ono na kraju krajeva i navodi na to da znaš kako treba da razmišljaš i da razdaješ bitno od nebitnog, ali i ovo neformalno obrazovanje, to kupljenje znanja i sve ostalo, to je
ono što ti daje tu dodatnu jačinu u odnosu na ostale ljude koji su se formalno obrazovali kao ti. Sljedeći put ću da zovem Olmana da te polije. Ajde, Ugrenoviću više, čovjek. Pa zato ti niko ne dolazi na nastup, misli da ćeš da sereš tamo o putovanjima i o Vuku Draškoviću. Ništa, stvarno, hvala ti puno. Hvala tebi, stvarno. Mi se, ljudi, vidimo sljedeći petka. Ćao.